gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. I evo, odmah na samom početku da se zahvalimo našim vernim prijateljima Vitalisu Venegel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve kao i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venegel vaše noge biće lepe, lake i negovane. Tu su i bioklinika, kurkuma forte, kapsula obogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma forte kapsule da zglobovi rade ko podmazani. A sa nama je i Meridian kladionica koja svakoga dana poklanja preko 30.000 dinara bonusa dobrodošlice samo za gledaoce Zvezda Granda. Registrujte se uz promo kod ZG na sajtu Meridiana gde vas čekaju najveće kvote, najbolje online slot igrice i milionski jackpotovi. Pored toga Meridian kladionica sponzorisat će spot ovogodišnjem pobedniku. A kao i prethodnih godina, prijatelj emisije kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Tu je i imunoglukan koji jača imunitet. Prirodan je dokazano efikasan u zaštiti od respiratornih infekcija. Sa imunoglukanom ste sigurni da deluje. Imunoglukan sigurna zaštita od virusa za celu porodicu. NET TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad gde god da se nalazite u svetu. Prijatelji, Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomažu u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte, sprečite da ne bude kasno. Sa nama je i Vitali Vitalisov sports cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I za kraj Fast Energy koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom bez veštačkih konzervansa. To je to. Zvezde Granda, ne zamerite, moje ja već brojimo u kom smo krugu. Jes, da. U kom se krugu nalazimo i šta se dešava, tražimo kandidate. Ovo je emisija novog ciklusa Zvezda Granda u kome se susreću kandidati iz ove sezone i kandidate koje pamtite iz prošle sezone, a koji su dostigli te neke visine, peti, šesti krug. Tako je. I ovo bi zaista trebao da bude odličan sudar sjajnih kandidata. Jeste, o njima će odlučiti ko prolazi u šesti krug. Violeta Viki Miljković. Đorđe Dani. Poštovanje. Stefana Cesar Znatović. Dobro večer, dobro večer. Marija Šerifović. Bravo. Dragan Stojković Bosanac. Ana Beguta. Dobro večer. Snežana Đurišić. Aleksandar Milić Mili. Sudija susreta i one koji preseca, baca novčić i ostalo, Aleksandar Saša Popović. Čovjek koji baca novčić, to je divno. To je nije tako. Da, samo da kažemo da imamo pet emisija ovog petog kruga i u svakoj emisiji najviše mogu da prođu njih 12-or. 12-or. 12-or bi trebao, ali može da se desi da bude i manje. A imamo 8 parova, je li tako? 8 parova. 0, 1, 2, ispadaju 3, 4, 3 i odlučuju sve isto. Dobro, hoćemo li taj pomenuti novčić koristiti ako bude bilo potrebe? Kako sudija kaže? Dobro, reći ćete nam u datom trenutku onda. A sudija kaže da mnogo lepo izgledaš. Hvala lepo. Super. Mogu da kažem da je Huso Čobić zadužen večeras. Hvala mnogo. A sada početak. A sada stari, novi početak. Nova faza takmičenja. Dakle, imamo stare i nove kandidate. Neka bolji prođe u naredni krug, a vama svakako želimo dobrodošlicu i da uživate što više uz Zvezde Granda. Dragana Kostova i Novica Bulatović. Ona dolazi iz Makedonije, ona dolazi iz Crne Gore.
Dragan ima 16 godina i peva Melanholiju, Jelane Tomašević. Tata, stric i sestrica. Ćao. Suprati si, dobro? Da. A? Fino. Marija je mentorka, tako? Tako je. Vežbala se njom? Pa da. Na da je ne probudim, suze krenu, ja svaku poljubim, kao da si ti, prođem na tren, i kad mislim da je prestalo, zahtevna pesma, ona ide u muzičku školu, da? Tako je. Kakav je učenik? Dobro, odličan učenik. Odlično, da? Odlazimo u fade out u mrak, aplauz za Draganu Kostovu. Evo nam dobro poznato lice Novice Bulatovića iz Crne Gore. Ima 30 godina. Ovde su njegovi drugari, naši finalisti iz prošle godine, braća Kažić. Dobrodošli. Bolje vas našli. Divljanka Zoran Kalazić. Obala mlada vinka, rodom Divljanka. Jeste mu vi osmislili ovaj styling? Nismo, ali se radujemo kako se obuče. Meni je mnogo drago da ga vidim ovako baš lijepo obučeno. Da, uvijek je bio, ali sebe nekako baš pravo ono... Pravo svečano. Pravo svečano. Brigo moja, tugo moja, majka proplaka. Kostova ponovo, devojka koja nam dolazi iz Trumice. Druga pesma, zbunjena, nadam se da nije. Negativ. Očekujemo i glasove uskoro da se pojave prvi. Mentor Marija Šerifović. Sad sam sasvim zbunjena.
takođe i Snežana, glasove za Draganu. Tako dobar osjećaj, kao da hodamo po vodi, ništa više ne shvatam. Ona stara, da li me čuješ, vidiš ti da sam zbunjena. Ja ne znam šta se dešava, zemlja je tako daleka, ali nemam strah od letenja, jer nisam sama. Ja ne znam šta se dešava, ovo je put bez povratka, vazduh mi više ne. Hvala, hvala Dragana. Idemo dalje, ponovo Novica Bulatović, pesma Slavka Banjca. Ne verujem lepim ženama. Drugo izdanje. Kazići su prošli ovaj hod po mukama, od varijante, od minusa, pa onda sa Sašom Popovićem do finala. Znači može. Može. Uvek je oku lepa žena bila, kao što je suncu sjaj. Na početku mila, al na kraju uzdisaj. Na početku mila, al na kraju uzdisaj. Ne verujem lepim ženama, što je lepo to je prokleto. Ne verujem lepim ženama, a jedna je život moj. Ne verujem lepim ženama, Đorđe, Ceca i Jana podelili svoje glasove. Snežana sada zapravo jedan. Dobro, sada ovog trenutka je Dragana već prešla cenzus. Ona je već obezbedila. Ima još, evo ga, 5-4. Ne verujem lepim ženama, što je lepo to je prokleto. Ne verujem lepim ženama, a jedna je živa. Da vidimo, pete! Pete stiže! Još smo jedan glas odbili, dakle, šest! Bravo, Lutko! Evo ovako, ne zamerite ako prvo pozdravim Novicu, nismo ga mnogo duže videli. Novice, dobroveče, dobrodošao, lepo bolje izgledaš. Bolje sam šao, hvala puno. Evo, posle koliko vremena na ovoj sceni ponovo? Evo, ponovo sam. Osećaj? Fenomenalan. Divno. I naravno sa nama je i mlada devojka Dragana Kostova, 16 godina, Strumica Makedonija, i ona je večeras zaista zaslužila svih šest glasova. Dobrodošla još jednom u peti krug. Dobro, imamo nerešen rezultat. Dragi gledalci, gledate prvu emisiju duela starih protiv novih kandidata. Pa poništite glasove žiriju, pošto je 6-6, i da vidimo ko će u baraž, a ko ide direktno u šesti krug. Glasamo 3-4 sat. Novica Bulatović odlazi sa 4 glasa, dakle sa glasom prednosti odlazi direktno u šesti krug takmičenja, i naravno Violeta kao lojalni mentor, neko ko je već i dugo radio sa Novicom, i evo već su sada obnovili saradnju. Marijina takmičarka odlazi u baraž. Dobro. No, no sikiriki. Ajde, Đole, čuo sam te, nešto si rekao, pa nastavi. Gledam u Maru pa kažem no sikiriki. Dobroveče. Dobroveče. Ti si stari? Jeste. A ona je nova. Dobro nam se vratio, pa ću krenuti od tebe. E, Đole, izvini samo moment. Ajmo u backstage da vidim samo. Ova novicina podrška nešto mi je poznata. Pa da vidim. Da, tu su došla braća Kazić, poštovanje, jeste dobri? Poštovanje i sa naše strane, super smo. Opušteni ste mi. Poštovanje, hvala na pitanju, odlični smo. Odlični, a? Da, prošli smo ovu Golgotu, tako da smo skroz opušteni. Ja, malo pre smo komentarisali, bili ste u minusu, i onda se pojavi Mak Popović i iz bunara vas izvuče do finala, a? Jest. Znači, može? Može sve. Ne bi bilo loše da ste vi i ove godine u takmičenju. Ma...
Bolje ovako. Bolje ovako. Da, bolje ovako. Ali dobro, pozdravljamo i ovu drugu ekipu, naravno. Poštovanje, poštovanje. Dobro večer. Dragana Kostove. Dragana ide u školu, jel? Da, tako je. Kakav je đak? Pa odličan učenik je. Ta je prva godina muzička škola. Prva godina. Uči klavir, instrumentalni nocek i tako. Hvala lepo. Dobro. Super. Đole, nastavi, izvoli. Ništa, ja bih da pozdravim isto braću Karić. Dobro nam došli. Karić. Kako, braću? Braću Karić. Kazići, ovo je vas prekrstio u Kariće. Da. Što ne bi bilo loše za vas, zato što bi bili puni komrodovi. Tek to ne bi bilo loše. Pa sad Bogoljub hoće da vrati godine, možda zamenimo identitet, ko zna. U toku su. Da se vratim ja na pridošlicu od prošle ove duple sezone. To što si ti večeras izveo je tačno. Apsolutno bez greške otpevano, barem ja to tako sam čuo. Sad ćemo da pričamo malo i o garderobi. Apsolutno kako treba kao povratnička ekipa koja treba da donese taj duh iz one duple sezone da ovi klinci vide na koji način vi kao stare kajle pristupate priči. Svaka čast. Hvala. Kad je u pitanju kandidatkinja broj 1, prva pesma, dve, tri neke fore bih imao ozbiljno da ti zamerim. Ali to prepisujem neiskustvu. Međutim, druga pesma pokazuje da si ti neko ko je neverovatno kreativan. Uraditi promenu u pevačkim frazama na ta tri mesta što si ti uradila, prvo je jako hrabro, drugo je jako teško, jer poznaje materiju. Za to ti skidam kapu dole i zbog toga si od mene dobila glas. Blagodaram. Ceco. Vidi, non stop ti i Marija nešto šu, zaboravio si da vodiš emisiju. A kad mi nešto šu, ti nas grdiš. Ne, on je zaljubljen u Mariju, ti moraš to da shvatiš. Ti moraš to da shvatiš odmah sorry, na startu. Ti ljubomorni. Dođi, Maro moja. Usta, ja, usta. Jel tako, Marija Šeniković? Usta, evo, usta. Može, dođi, Maro. Usta. Jel tako, Marija Šeniković? Dobro. Imate ne, još neku želju? Ne, ne, ništa, okej, u redu. Dalje. Usta, Đorđa. Usta, Đorđa. Mnogo mi je drago zbog vas. Ništa, imamo najevo, ajde, tere emisiju dalje. Sada mi je rekla Snežana, moraš da shvatiš i zauvek prihvatiš. Tako je. Da je ta ljubav jednostavno, kako ti kažem? Od rođenja. Od rođenja. Dok na smrt ne rastavi. Joj, Bože, šta ja znači, radim. Znači, nema konkurencije ovde. Jeli, Snežana, nema tu konkurencije ništa, nikakve. Ništa, ne vredi, ništa. Nemoj se trudiš, žabe, pređi na kandidata. Odustaje, tražit ću nešto mlađe. Ajde, Svetlana, molim te. Znači ti otac. Cepaj, ceki. Što se tiče kandidatkinje broj 1, jako težak program. Ti si to iznela i sviđalo mi se, naravno dala sam ti glas. Ja neću puno da pričam, pošto žurim. Kandidat broj 2. Gde žuriš, izvini? Izvini, molim te, gde žuriš? Pošto a pa nemam ljubomorna sad, sad me Saša povredio i sad da, žurim. Da, da, da. Jako da. Žurim. Sad ćeš ti doći kod kandidat mene. Kandidat broj 2, ja tebe ne poznajem, jako mi se sviđa kako pevaš i sve čestitke i kandidatu 1 i broj 2. Eto. Hvala. Blagodaram. Da. Dobro, da čujem Bosketa šta kaže. Ništa. I on žuri, i on žuri. I on žuri negde zajedno sa Žicom. Bili su solidni oboje, tako da tu su. Hvala. To je sve što možda kaže. Jer ako krenem, onda bez veze. Pa Novica mu je inspirativan, ostao iz ranijih sezona, pa onda zato. Boške, ne padaj na provokacije. Novica je moj. Solidni ste bili, ne, Bog zna šta, ali eto, ajde. Dobro. Uf. Solidni pa šestice. Dobro, Snežana, izvoli. Solidni i bit ću. Da kandidatkinja broj 1, preslatka si devojčica i divno si stilizovana. Sve pohvale za tebe. Možda je malo preteži program za tvoje godinice. Međutim, sasvim si ti to okej izvela i iznela. I mislim da ćeš ti u baraž onako glat proći. Dala sam ti naravno glas, jer... ali na kraju je moralo ovako da bude, jer nekako mi je i muzika bliža i dopalo mi se kako je to kandidat broj 2 odradio, osim onog jednog intonativnog i početak prve pesme, moram ti to reći. Nemoj da pevaš bol, nego bol na ton, jer je to jako važno. Sve drugo je bilo okej. Čestitamo Bome. Dobro, Mili. Bravo, Snežo, to sam teo da kažem. Pa ja bih se složio solidno.
oba kandidata. Jedino kandidat broj dva, ja stalno čujem, lepo ti pevaš, tačno sve, ali stalno čujem taj neki nos u tvoj boji. Malo mi je, trenutno mi je zapušteno. Jel tako? Jeste, jeste. E, ja bi samo to sklanjao, i to je tehničko pitanje, a i možda si i prehlađen sve. Kad imam broj 1, 16 godina, ja svakog podržavam koji ima toliko sluha i toliko tada. Dobro, Ana? Pa sve su već rekli, Dragana, čestitam, bila si divna, bila si sjajna. Također i ti, Novice, dobrodošao. Hvala. Lepo ste se obukli, ispoštovali ovu scenu. Sve je super. Hvala. Dobro, da čujem šta kaže Viki. Pa ništa, meni su bili odlični. Ja bi, vidjet ćemo u toku emisije, pošto je ovo početak, ovi solidni mentori, kako su oni spremili njihove kandidate, da li će i njihovi kandidati biti solidni ili nešto iznad toga. Jer kad znate da cenite da je neko solidan, vi biste trebali da svojima pokažete kako treba biti fantastičan. E, dobro, tako da ove naše solidne šestice, ja sam zadovoljna prema tome. Hvala lepo. Solidno izlaganje. Dobro, dobro, da vidimo kako vi solidni pokazujete da neko bude vanserijski dobar. Ali to nema veze sa solidom. Dragana, Dragana, jel se čujemo? Da, da. Da, okej. Imaš dobru pesmu, onako, poprilično temperamentno i živakno i zahtevno za baraž. Bori se u baražu, sasvim sigurno ti je mesto u sledećem krugu, mislim. Naravno. To je neko moje mišljenje, pa kao, hajde da vidimo. Ali se Naravno. Bori i ne odustaj. Ajde. Meni Novica bio odličan, odličan. Onako za raspoloženje, za otvaranje emisije. Razgalio nas je, da li je što kaže Snežana ili ne znam ko, tu bio neki falš, ali stvarno je dobro otpeo. Što se tiče, što se tiče Kostove, meni je prva pesma bila mnogo bolja nego druga. Prva pesma je bila top. Ma, top je bila, ali druga... Boris. Moraš se boriš. Eto, sve ste rekli što sam ja hteo. Boske, sve zajedno. Kratko savete i kritike, primeni nešto ako možeš. Dobar Aža. Novice, kratko smo se družili, ali to znači da si bio odličan. Što se kraće družimo, to znači da se lako prolazi u naredni krug. Vidimo se u nastavku. Sve najbolje, puno sreće. Vreme je da vidimo ko će se sada ovde pojaviti i ko će se sada nadmetati. Ovo je veće iznenađenja. Zapravo i mi ćemo za koji trenutak znati o kome se radi. Amir Gačić dolazi nam iz Kaknja, iz Bosne i Hercegovine, sa menom se živi Enes Begović, prva pesma. On je u timu kod Snežane Đurišić, a ovde su... Drugovi. Pripremi je on ovu pesmu, znamo ga iz prethodnih krugova, da ga čujemo sada kako je zvuči. Pitaš me kako sam danas, eh. Bilo je i boljih dana. Ovo nije dobro. Neka smo mi imali nas. Kao što vidiš, još sam sam. Samo jednom se živi, a ja ne živim s tobom. Ne pitaj ništa, nisam dobro. Samo jednom se živi, a ja ne živim s tobom. Ne pitaj ništa, odavno nisam dobro. Dobro, hvala vam, jer idemo dalje. Aleksandar Popović iz Niša. Sećate ga se. Ritam vozi, Džere Madanovski. On je u timu sada kod Cec. Ovde su... Sa
supruga, deca i svastika. E, drago mi je, dobrodošli. Evo ga, Aleksandar Popović naš. A nije Sale Popović, nego Sale Popović iz Niša. Napilo se društvo, malo probudilo alase. Od te buke, od te lupe, podigli su talase. Pa se ljulja levo, desno, gore, dole, ovaj brod. Po platonu čaše lete, sa nama će sve na bod. A ritam vozi, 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 nestaje. Ovde se čak i voda prodaje. Ovde se niko još ne predaje. A ritam vozi, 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 nestaje. Vozi, vozi, a? Porasla deca? Jesu. Zdravo, deco, zdravo. Zdravo, čikavojo. Ćao. Zdravo, čikavojo. Zdravo, zdravo, hoćete dobro? Jeste? Dobro, da? Da. Lepo ti je, mnogo ti je maštava, lepa, jo. Aritam, vozi, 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 nestaje. Ovde se čak i voda prodaje. Ovde se niko još ne predaje. Aritam, vozi, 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 nestaje. Stavi, brate, koju stotku tvom pevaču drugu tvom. Za noćas je bilo dosta, svak nek ide domu svom. Bravo, tata, jeste bravo, hvala, tata. Idemo dalje, ponovo iz Niša, odlazimo za Kakanj. Čovjek sa dva srca, da li je moguće? Da dva srca on ima, a? Nije, nije. Nije? Samo pjesma. Samo pjesma, samo pjesma, aha. Šeki Turković, jel? Da, da. Veseo je, voli ritam. Car, srcu može da se kaže da, stiša malo vatre plam, al kako, kada ljubi obe, da samo jednoj ženi srce da. Svaka slično sa stvarnim je slučajna. Samo pjesma, ništa tu. Ništa. Samo pjesma. A voli to, mislim da peva. Da, da, da. Čovjek sa srca dva, verujte to sam ja. Skačemo, Mara, Dragan Kojić Keba, druga, jel? Četiri, četiri, trenutno. Kad bi moja bila, Maro, sve bi tebi dao, kuću bi prodao leve. Sedam dana ja bih bio, kad bih osjetio tvoje usne lele, lele. Kad bi moja bila, Maro, sve bih darovao, tebi prste dao leve. Cela zapalila, Maro, ove potebe, lelele. Joj, Maro, tugo moja, ubit će me crna boja. Joj, Maro, merak tuče,
Ništa, neki put su oni, evo da se gaši. Čim prozoveš, ne smiješ. Evo je ponovo. Ne, ali nema da prozivaš. Čim prozoveš, ne smiješ, onda se gasi. Onda čutimo. Maro, cugo moja, ubit će me crna boja. Joj, maro, me rak tuče. Da vidim, bravo, da vidim bravo. Ovdje 6-5, 6-5, 6-5 za dvojku, Aleksandar, 2, 1, pa 6-6 ipak. Pa a, ipak, a ipak, drugačije rezultate, bravo, čestitamo. E, ajmo sada redom, Almir Gačić, dobroveče, dobrodošao, čestitamo novim glasovima. Dobroveče, hvala puno. Pozdravljamo tvoju mentorku, je li tako? Naravno, uvijek. Hvala, mentora, Snežana Đurišić. Tako je, hvala. Snežana Đurišić je radila sa tobom i jedno veliko dobroveče, evo prvi put posle toliko vremena, Aleksandru Saši Popoviću, ali nije ovaj naš Saša Popović. Dobroveče, kako nisam vaš, vaš sam. Pa ne, evo, nastavku ide sledeća rečenica i ti si među vremenu postao naš. Kako je u Nišu, ili sve u redu? Sve odlično. Da. Sanja, zamisli koincidencija. Gačić protiv Popovića. Da. I sad imamo opet ne mogu Gačića da kažem, ovde. Nisu ovi naši kad su naši. Obojica, svi četvorica su naši. Tako je. Što bi narod rekao, pali, brate, narodnjaci su zakon. Tako je. Nego. Da, gasite tamo one tastere. I Mara nešto priča što mi se ne sviđa. Ne, nego raspravljamo da li je ovo realno ili nije realno, nema veze, ništa. Pa mislim, vidite, ovo je peti krug, a ovi koji su se vratili, oni stvarno dobro pevaju. Ovi su opet zaslužili da dođu do petog kruga. A ovaj Savija biće... nije normalno. Da. Dobro, glasamo 3-4 sad. Maro, vidite se. Maro, ali je 3-3. Dakle, jedna četvrtica. Baš vam hvala. Opet bacamo novčić, jel da? Pa možda i neće vam. Možda će Saša biti hrabar pa će odlučiti. Bravo! Možda će Saša biti hrabar. Samo moment. Dajte mi backstage da vidim one dve male curice. Da. Popovićke. Pazite. Ćao. Kako se ti beše zoveš? Ana. Ana. A ti? Helena. Šta si ti htjela malo pre, Helena? Da pevam. Pa što nisi pevala? Pa htjela sam da pevam sa tatom. Sa tatom si htjela? Dobro, morat ćeš da sačekaš još malo. Pa idemo neki novi klinci, pa onda Zvezde Granda, pa nikad nije kasno. Ja malo pevam. Možeš ti da pevaš? Nije problem. Uvek, kako god ti želiš. Pa pevajte. Hoćeš da pevate sad nešto? Pevaj, ajde. Pa da, ajde. Ko će da peva? Znaš ti nešto da pevaš? Da. Ajde, slobodno. Da. I znaš neku dečju? Prpa. Da. Pa koju dečju znaš? Evo da čuje tata tamo. Pomozi joj, Vojo. Ajde. Lepteriću Šareniću. I znaš što? Lepteriću Šareniću, dođi meni, amo. Evo ime. Vidi nju kako gleda ovu malu. Vidi kako je slavno. Vidi. Evo, bravo, jedan aplauz. Bravo. Vidi. Ali ona je ljuta, ova mala je sad ljuta. Boja ga i. Daj drugoj sestri da peva. Hoćeš ti da pevaš nešto? Ona je mala. Pa da. E, znaš onu lepu, divnu pesmu? Umetnica mora biti zdrava. E, sad. Biti zdrava. Nije stigla. Da, treba je tek samo, da. Čihu, do sledećeg kruga će naučiti. Čihu, evo, kaže tamo, to je tamo. Čihu. Ima jedna pećina stroga. U kojoj živi baba roga. Dete je u šoku, pustite dete na miru. Možda čeka bakšiš. Znači, Sale već ih naučio na dobro. Samo da kažemo, Saša Popović se takmičio ovde pre 12 godina. Je li tako? 11-12 godina. Nisi bio ni oženjen. Daleko je to bilo i od braka i od deca i sve, ali evo sad se sve to lepo promenilo, a ti si i dalje ovde na ovoj sceni. Dobro, šta je 3-3? Da, ajde, reši ovo, pa, idemo dalje. Ha? Parica. Da rešimo ovo, pa da idemo dalje. Da, ajde. Može. Oboje su dobri bili, to je evidentno, da. Jasno. Ali, kako da razočaram ovu dečicu? Pa ne mogu.
Moram pustiti dvojicu. Aleksandar Popović odlazi direktno. Čestitamo, verujem da je bila teška odluka. Ali, teška odluka, da. Nego šta? Ja sam samo pustio zbog ove dve male da ne plaču sada usput tamo do Niša. Ali zaista Gačić je... Gačić pegla, brate, ozbiljno, nema. To se tačno vidi rad sa Snežanom, mislim, tu nema govore, to je... Hvala. Bravo! Da. Samo ako mogu da se zahvalim mentorki Ceci, hvala od srca, prezadovoljan sam. Čekaj, to mi je baš, to me interesuje. Tebi je prošle godine bio Sale Tropico. Ove godine Ceca. Tako je. Kakav je Ceca mentor, kaži mi? Fenomenalno. Sem što je zgodno. Ja sam danima svima pričao da ne mogu da verujem da jedna... Takva zvezda, toliko normalna i tako to prema svima. To ti se čini. To je zabluda. To je samo privid. To je Ko? Zabluda. Ljubomorni ste. Da, da. To što je Sale rekao, to je, ja se pridružam. Svaka ti je zlatna pa, duša, svaka ti je zlatna. Pa ja sam Cecu slušao i volio još dok sam bio mali, majke mi moje. Da, tako je. Boske, ti kad ljubiš, izgleda... To je strah. Baš nije nešto naročito bilo. Da ti kažem, svaka kopija nije vrijedna originala, pa da je i bolja. Dobro, Sanja, izvoli. To je to, nećete komentarisati jer je sve jasno. Uštedili smo na vremenu. Bili ste sjajni, to je dobar znak. Hvala vam na svemu. Hvala puno. Uživamo dalje sa sljedećim parom da vidimo ko će možda ponovo pokupiti maksimalnih broj glasova. Saša Žderić iz Kotor Varoši, iz Bosne i Hercegovine i Miloš Kovačević iz Temerina, iz Vojvodine. Dolazi, Saša kreće prvi, pustio kosu, da je tuga snijeg. Pijano verzija Dino Merlin, ovde su brat i drugar. Tako je. Ste dobri? Jesmo, top. Oni su u timu kod Cece, beše, tako? Jesmo, jesmo. Ja ne znam gdje si ti. Ja ne znam s kime si ti u ovoj noći kad se sve dijeli na pola osim bola. Ja ne znam gdje si ti i nikad neću saznati. Da li si našla sklonište, kućicu ili dvorište života svoga? Eh, da je tuga snijeg, da se do jutra utopi. Tako je, bre! Mogao bih i ja konačno, kad oči zatvori, da se ne umori. Eh, da je tuga brijeg, pa da je vjetar ogoli. Ja ne bih mogao ni tad, ko što ne mogu ni sad, da te preboli. E, hvala Saša. Iz Kotor Varoši za Temerin. Miloš Kovačević, 24 godine ima. Braca ovdje i drugar. Braca. Nikada me život milovao nije i neću zbog toga nikoga da krivim, samo jedna žena, samo ljubav njena, davala mi volju da preživim. Samo jedna žena, samo ljubav njena, davala mi volju da preživim. Besvani zorom lana, ostavi me moja draga i ostavi pakao u duši. Sam uzam, ne znam kuda, nema brata, nema druga, da bar malo u
nemam druga, da bar malo utehe mi pruži. Koliko je vam poslala promenio? Šta je sve radio? Pa tri, četiri poslala. Dobro, limar. Limar. I to je to. Bezvani sora mlada, ostavi me moja draga i ostavi paka u duši. Sam luta, ne znam kuda, nemam brata, nemam druga, da bar malo utehe mi pruži. Snežana mu je dala glas za sada za Miloša. Ponovo odlazimo u Kotor Varoš. Ma što sa ljubav i vas ti, kad te više ne voli, kad te više ne voli. Što sa ljubav, ma što sa ljubav i vas ti, kad te više ne voli, kad te više ne voli. O, pa nemo kazalište, ne zove mama doktora, jel? Da, da. Aha, malo brže ritamo ovde, dobro? Koliko dugo je spušta kosu? Evo, ima jedna 6-7 godina sam. Mnogo duže tebe. Pa ne poče mama, ne radi to muškačine, o ne. Sve to otima, ma kakve emocije, o ne. I to što ne radi mama, to je stvar linije, ne, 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 ne. I sama znaš da ne trpi savjete. Kad te više ne voli, što se ljubav, ma što se ljubav ima s tim. Kad te više ne voli, kad te više ne voli, ne, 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 ne voli. Ne zovi mama, ne zovi doktora, jer nema lijeka protiv tog otrova. A dobro mama, ne bolje ću ja to, samo pusti. Nek svira glasno rock'n'roll. Što sa ljubav, ma što sa ljubav ima s tim. Kad te više ne voli, kad te više ne voli. Što sa ljubav, ma što sa ljubav ima s tim. Kad te više ne voli, kad te više ne voli. Ne voli. Hvala Saša, idemo dalje. Ponovo Miloš Kovačević. Pesma Gordana Šabana Žalovića. Miloš je bio veran tradicionalnoj narodnoj muzici, tako? To je njegova šolja, tako? Prošle godine on je bio u timu kod koga, zaboravio sam. Tomarišari. Tomari, sada kod Bosanci. Proleće cvetno došlo na prag, ja tebi više nisam drag. Razloga nemaš da mrziš me, bežiš od mene, a voliš me. Proleće cvetno došlo na prag, ja tebi više nisam drag. Razloga nemaš da mrziš me, bežiš od mene, a voliš me. Zbog tebe ja sam umoran, noćima lutam, ne spavam. Da tebe volim, to svako zna, ja nisam čovjek od kamena. Gordana. Dobro, siguran je bio, uvek je bio neposredan. Kako mu se, promenio malo život sada? Pa, s obzirom da je počelo pevanje, da. Jeste, ne mora više da radi ko limar i to. Zbog tebe ja sam umoran, noćima lutam, ne spavam. Da tebe volim, to svako zna, ja nisam čovek od kamena. Gordana. Idemo, 6-4. Evo još samo malo. 6-5. 6-5. Pa će ludati.
Nemojte da vršite presiju. Dobro. Ma nemoj. Nemojte da vršite presiju. Ma zašto da ne vršite? Gde piše da ne vršite? Kad dobijemo pravo glas. Evo, samo da saopštimo 6-5 u korist momka pod rednim brojem 2. Dobro poznato lice, Miloš Kovačević iz Temerina. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošao, veseo. Veseo kao i uvek. Trudim se. Raspoložen, razigran, to nam se sviđa i to je ono s čim si se i predstavio tokom prethodne sezone u ovom show programu. Pet glasova za Žderića. Saša Žderić, Kotor Varoš, sa ovim glasovima, velikih pet glasova, odlaziš ti u Baraš. Koliko vidim, hvala puno. Poslušao si savjet, pustio si kosu, čućemo jeste. Da li Đorđe to aminuje ili ne. I tvoj mentor, naravno, Dragan Stojković Bosanac. Da, dobro. Hoću odmah da čujem, odmah Cecu da čujem, zato što odmah je reagovala, šta imaš ti, da, Ceco, da kažeš. Da, ali Ceca reaguje pre nego se glasanje i završi. I ne da. Samo ona, nego i njena kuma, to izgleda prelazno. Pa naravno. Ceca, da čujem. Ne, baš mi interesuje, šta će Ceca pa kaže? Pa nema šta, da li šta te interesuje. Pa interesuje. Ili su trebali da daju obojici po 5, ili obojici po 6. Ali ne, zašto? Ne, pa čekaj, zašto? Zašto? Kako za... Čuti ti. Za kako zašto? Hoćeš da kažeš da je kandidat broj 2 pevao perfektno. Pa bio bolji od Keca. Ma daj, Marija, daj, Marija. Ma čuti, bre, ti ne terci. Jeste, pa da ušti. Ma slušaj, nisi u pravu. Bravo, Maro. Nisi u pravu. Kako nisi? Pa nisi. Nisi u pravu. Čovjek je, svako je ovdje pevao svoju pesmu. Svako je pevao svoju pesmu. Kada gledamo kompletan paket, pevanje, program, zabavu, energiju, zrelost... A ja što? Tačnost. Kako mogu da budu egal? Koja zrelost, bre? Koji paket, bre? O čemu pričaš? Pa nisi u pravu. Apsolutno nisi u pravu. Dobro, izvinjam se, Ceco. Molim vas, stani, čekaj, Bosanac. Idemo ovako. Da je bilo 6-6, kome bi Ana dala prednost? Dvojci. Snežana? Pa naravno. Dvojci. Marija? Dvojci. Mili? Ne. Dvojci. Đole? Dvojci. Viki? Pa kraj, ko je to? Jedinici. Naravno. U čemu je problem? Znači, bilo bi 5-1 prema 1. Da, bilo bi 5-1 za Kec. Prošla bi svakako dvojka, ljudi. Kec je pevao dobro i dečko je zanimljiv i sve u redu i sve super. Sve okej. Ali nedovoljno. Nedovoljno ideš u šesti krug. Ništa se nije značajno, pa ništa se nije značajno promenilo od prethodnog kruga. A ovaj kandidat je doneo vatromet, jel da, Marija? Vatromet je doneo. Ajde, molim vas, bre, ne poštem se. Voli me zub, ne deri se. Pa izvadi ga. Pa ne mogu da ga vam. Ja ne mogu da shvatim da ste takvi. Majke mi mila. Čuj, boli ga tu. Izvadi ga. Pa šetam. Pa šetam. Aj šetaj, naprijed, izađi malo. Dobro, kandidata i pet. Da izvadiš zubo samcu, Cecu. Ja molim, čekaj. Mom kandidatu da čestita svego me... Ja. Tvom neću čestitam, a ću čestitati mom. A, zašto? Šta me briga, bre? Ajde, bogati. Sad, bog Marija, ja treba ovde da se sekiram. A čekaj, nisam ja čestito. Ti kandidate, pa ćeš za mene. O, sunce moje, nervozno. Pa, Maro, pa mora guza da se prošeta. Mora čizme da se vide. Mora sve to, mora naučiti. Ljubi svog kandidata. Radit će defibrilator. Ja molim doktora Đokovića da pošalje, rekao sam da pošalje ovde ambulantu. A ostalo što mene pitaš, Đorđe, pevo je kandidat broj 1. Pevo je kandidat broj 1. Ovde si govorio šta si sve govorio o njemu, a dao si mu glas. Nisi jednu lepu reč rekao za čoveka dok je pevao. Ajde, čuje Đoleta. Izvoli Đoleta. Da je neko dao... I posle sam ja ovde pomorao. Ja podržam Mariju da je neko dao... Da je neko dao... Da je bilo 6-6 pre Sanje bih povukao glas, odmah da kažem. A obrazložit ću zašto. Druga pesma ne može da se peva kao Leptirić u Šareniću. Kome pričaš? Druga pesma sa onim zabadanjem o, gore što ima na početku i na kraju da omašiš ne može. Treća stvar, ako ideš u ubacivanje svoje fraze, to mora da bude umešno barem onoliko koliko je devojka sa 16 godina kao prvi par ovde koji se pojavio uradilo. Strašno dobro izgledaš. Strašno dobro ti je to što si pustio kosu. Strašno je dobra fora i u prvoj pesmi. Samo da kažem, tehnika, u prvoj pesmi ste napanjili takav hal da sam teo povratim ovde. Ali sve to nema veze. Prvu pesmu si otpevao mnogo bolje nego drugu. Ova druga pesma je moja materija. Veruj mi,
ići ti verovao nisam. Šta pričaš, bre, Đorđe? Ja pričam ono što je moj posao i od čega ja živim, ne kupujem pločice i nameštaj i ne zarađujem od toga. Pa bolje znači, bi ti bilo ja da pričam, kupuješ pločice ja i nameštaj. Ja pričam samo u odnosu na ono čime se ja bavim i šta ja radim. Vidi, druže. Znači, ako ćemo da pričamo o rock'n'rollu, to nije bilo, bolje bi ti bilo na visini za šest glasova. Da kupuješ taj nameštaj i te pločice, bolje bi prošao. Nemoj, nije bio dobar. Ja kapiram da ste vi kume, Cecu, znaš moj odnos prema vama, ali ovo nije bilo meni za šest. Daj mi da kažem nešto. Sačekajte samo malo, čekaj. Nešto da pitam kandidate, vrlo zanimljivo. I ja šta imam da kažem je jako. Žderiću, koliko si oslabio od početka takmiča, od kad si došao kod Cece u ekipu? Koliko si oslabio kilograma? 7. Sa živcima. Ona mi je rekla 9, neko laže od vas dvoje. Ne, ja sam mislila da je, pa on bolje zna. Valjda zna koliko je oslabio. Onda si im slagao. I vidi se. I dobro ti stoji. Dobro, a da pitam Kovačevića, je li Miloše, pre današnjeg, odnosno večerašnjeg nastupa, koliko dana si pevao za redom? 4 dana. 4 dana? 4 dana. I koliko si zaradio para za ta 4 dana? Ajde sam. Ove Popović. A ne možeš, a? Ne, dobro, ja samo hoću da kažem, od kad je došao u Zvezde Grande da se takmiči, on peva, brate, i ponedeljak, i utorak, i četvrtak, i subota. On je hteo da odustane, mi smo ga ubedili da ostane. On je dečko vredan, on je bio u mom timu prošle godine, ispao u polufinalu. Znači, on je ono što, za šta se vi zalažete. I kraj. Miloš Kovačević, kao i mnogi kandidati koji su se sada vratili, su se spremali jako, da kažemo, godinu i po dana. Kako da nije, evo nije spavao godinu i po dana. Jeste, naravno da je spavao, ali se spremao. A kandidat Saša Žderić, kao i ovi mnogi kandidati koji su, ne znam da li publika zna, mi smo prethodni krug završili pre 5 dana. Viki, izvini. Dečko nije mogao ništa... Ja samo hoću da kažem. Toliko epohalno da se spremi za 5 dana. Samo hoću nešto da kažem. Izvini, molite. Apropo te teme, Svetlana, da ne mogu da kažem da ću ludo to uzeti u obzir, ali ipak ću uzeti u obzir činjenicu da je u Cecin tim došlo preko 10 novih kandidata i da žena će verovatno da padne u nesvest i to je stvarno jedna velika istina. I baš si me nagradila, baš ti hvala. Ali on nije stari kandidat. Što si saosećajna tako nežna, suptilna divina. Nije stari kandidat! Nije stari kandidat, realno, nije. Nije stari kandidat, to sam htjela da kažem. Baš zato što nije stari kandidat, završio je pre 5 dana prethodni krug. Šerifovićka misli da je on je u krugu, on je u obrtu, on je u kondiciji za ovu priču u odnosu na njega. Ma daj, Đorđe. Ma jeste. Nisi u pravu. Pa ja vam realno kažem. Đorđe! I sam znaš. Dobro, Đorđe, bit ćeš na televiziji, čekaj sam. Ajmo dalje. Dajte mi kesu, molim vas, odma dve. E, pa Miloše, kao što vidiš, ovde se frekvencija nije mnogo promenila u prošle sezone. Ne mogu da verujem. Čekaj da čujem, Snežana, šta ti kažeš? Ma jogur, nema potrebe. Pa upravo si, nema potrebe. Pa u jednoj rečenici. Ja sam, recimo, navijala i ubeđivala, u stvari, kandidata broj 2 da ostane u takmičenju. On nije potpuno zdrav glasovno i uspeli smo u tome i drago mi je što se ovo ovako desilo, ali ono što je istina, to je da si odlično pevao. Što se tiče kandidata broj 1, pozvaniji su ovde drugi ljudi da govore o tebi. Ja sam ti dala glas jer mi ništa nije smetalo. A svakako ovo nije moja, što bi Mara rekla, šoljica čaja, ta muzika. Tako da želim ti svu sreću. Ana, hvala puno. Saša Žderić, talentovan, vredan kandidat, vredan pažnje, to mislim. Istina da nismo imali puno vremena da se spremamo. Istina je takođe da je pesma Prljavo kazalište bila malo naivna. U prvoj si bio bolji. Što se tebe, Miloše, tiče, zaista svaka čast za izbor pesama, to me onako baš pridiglo malo. Baš mi bilo nešto dosadno i uspeo si da me pokreneš. Hvala. Mili? Gledaj, Saša, ti si odličan pevač i zato si dobio glas od mene. Što se tiče pesama, ni prva ni druga pesma se ne pevaju tako. Mislim, mogu da ti objasnim. Kad ideš već na piano verziju pesme, ne možeš ti da je još više spustiš dole emotivno. Znaš, ti si pravio fraze, ali nigdje. Kad je piano verzija, tvoj glas dominira. Ti moraš da tu izbacuješ energiju, moraš da imaš akcente, moraš da napraviš tu interpretaciju zanimljivom. Kod tebe je bila lepa i dosadna. Tako, to je za prvu, za drugu, ta pesma se ne peva tako, a pogotovo
da neke fraze koje postoje u toj pesmi, kao ono ispevavanje pevača, ti uopšte nisi otpevao. Znaš, kad grune, znaš, ti si preskočio, ja ne znam nijednog pevača koji peva tu pesmu da je to preskočio. Ma baš tako. Tako da, jednostavno, to je bilo lepo. Ovo je bila nekako najšlagerskija verzija te pesme koju sam ja čuo u životu. Ti si strašan pevač, možeš da nastaviš. Drugi kandidat, top, bravo. Ti se malo udebio koju kilu od prošle godine, vidim ja, ali to je od dobrog života. Tako je, to je od dobrog života, čestitam, bravo. Dobro, Viki, izvoli još, ako želiš nešto kažeš. Evo, majke, ti rekla, prečala. Sve sam rekla šta je trebalo. Samo sam ja, za razliku od Bosanca, iskrena, pa pohvalim kad je nešto dobro i kad je njegov kandidat dobar. A on nikada neće da bude iskren i nikad neće da pohvali mog kandidata. Nego uvek kaže, prosečno, solidno. Pa pohvali ga, ali da ti ne čuješ, bre. U sebi, on to u sebi radi. Eto, samo to sam htjela. Da. Sve ostalo sam već rekla. Dobro, Boske, izvoli. Pa evo ovako. Ovde može da se gleda sa dve tačke ceo problem. Prvo, muzikalnost žirija. I drugo, profesionalnost kandidata koji trebaju da održe u životu ovaj jadni i kukavni grant. Čovjek je radio 4 dana, pa valjda on ima prednost. Od njega će grant da živi i on sa grantom. A ne, Žderiću, nemoj se ljuti, jesi ti radio 4 dana? Otkud ti znaš, možda je radio? Jesi li? Ja sam otkazao. E, pa vidiš. Džaba bio kad mora se ne upeje. Prema tome, a druga stvar, Viki, vidiš sad. Ti se zaliječeš, što bi naš narod rekao, kod tvog kandidata ko june u stog sjena. A u stogu stoji jedna bandera. Kako možeš reći? Jel vidiš kad se spremi kandidat kvalitetno, ne može mu niko ništa. I moj je spremljen kvalitetno, pa dobro, ali ti pričaš. Ti kažem, ti si trebala reći da je on solidan. Vidiš da je on perfektan. I ne. tu je i u pitanju je mentor perfektan. Koji sve zna. Ne, ne. A Ceco, tebi ti nešto si mentor objas, koji nije iskren i koji nije realan. Rekao. I kad voliš da pametuješ, uvek voliš da pametuješ i da soliš pameta da nekog poklopiš, da neko ko je dobro ponisi. Ja volim da ih pohvalim, da im dam vetar u leđa. A ti samo voliš da ih pljusneš ovako i ne interesuje te kakve su posljedice svega toga. A šta si ti sad pohvala mog kandidata? Nemoj ga hvaliti, odmah će pogrešno naučiti. Nije tačno. Nemoj, molim te. Nije tačno, ja sam iskrena i dobra žena. Dovoljno, dovoljno. Sanje, izvoli. On sad namjerno to govori da bi tebi dizao pritisak. Uopšte to čovek nije rekao, čak se složio sa mnom, da ako su oba kandidata trebala da dobiju, trebali su po 5 glasova, jer kaže da je dečko umorno. Rekao si da je dečko umorno grlo i da nije na visini zadatka. Oni su mu dali 6 glasova. Nije Boske, malo da si rekao, tvoj kandidat treba dobiju 5 glasova. To si rekao? Toliko. Pa ja to Ceca kažem. Nikad Ceca nije fair. Ona sa kumom razmenjuje tu i one mute samo. Ceco, vrati se, imaš još kandidat. Miloše, čestitamo. Ovo, ljudi, liči ko vlaška magija. Majke mi, ja ne znam šta je ovo. Sve ovo, vlaška magija. Dobro, dosta posao. Ali da te čujemo svi. Ne treba sekundarni. Nema sad sekundarni posao, autoli, Marije i ostalo. Samo pevanje. Dobro, to je, volim ja to, ali... Dobro. Svaka čast. Vidimo se u 6. krugu. Bravo za ovo večeras, Žderiću. Baraž, navijamo. Sa ovom drugom pesmom ćeš se predstaviti. A naravno, nakon priče ide muzika. I naravno, i vi ćete, dragi gledalci, videti sva draga lica koja su se borila tokom prethodne sezone. Pa evo da vidite ko je naredni par. Damjan Divjeski dolazi iz Skoplja, iz Makedonije, ima 19 godina. U timu je kod Milija, peva prvu pesmu Elena Kerko, narodna makedonska pesma. Ovdje su tata i mama koji navijaju za Damjana. Eleno, Kerko, Eleno, ti jedna naša. Što misliš,
knjigom. Vidi, Baro! Što stojiš, kjerko, što misliš, što knjiga pišu? Skoplja za Sarajevo, Alen Bajrović. Nismo ga videli godinu dana, tu je tata. 27 godina momak ima, Nikola Rokvić, ja sam tvoj kad spavam sa njom, kod Cece u timu. Nismo se videli dugo. Nismo. Kako ste vi? Ponovo. Šta se izmenilo za ovih godinu dana? Pa da ti kažem, on je puno radi, postao je više popularan. Zvezda Granda. Čujem da posle mene s drugima si bila, moja svetice. Otku na mome pragu polomljeni krila, ptico selice. I me pitaš da li je slobodno da uđeš, sama ulaziš. Lagani kodinac, skidaš se sa sebe, ko da ne vidiš. Na stolu njene fotografije, svuda po sobi njene haljine. Kažeš mi lepa ti je devojka, a ja... Svaki put kad zagrlim nju, sve bi dao da si tu. A ja sam tvoj, zauvek tvoj, samo tebe tražim u njoj. I dok se budim pored nje, ja za tobom umirem. A ja sam tvoj kad spavam sa njom, život moj na dlanu je tvoj. Svaki put kad zagrlim nju, sve bi dao. Ja sam tvoj, zauvek tvoj, samo tebe tražim u njoj. I dok se budim pored nje, ja za tobom umirem. I dok se budim pored nje, ja za tobom umirem. Hvala, hvala Aleme. Idemo dalje. Ponovo se vraćamo do Skoplja. Damjan Divjanski, pesma Željka Joksimovića. Drska žena plavo, drugo brži zadnja u momka iz Makedonije. Za sada od svih 12 glasova, za sada je dodeljen samo jedan glas za broj 2, ali imamo dovoljno još vremena da vidimo kako će da bude u ovome skopsko-sarajevskom derbiju. Gledaš me, a ne smeš da mi priđeš, važna si kad zovem te da siđeš, da ti srce overim. Da ti pamet pomerim, pa da svima kažem da si moja. Al narav mi, čudna ovih dana, smeta mi sve osim kosa plava, slomi me zavedi, sudbinu odredi, pa da svima kažem da si moja. Da si moja drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Kada volim plavo, drska ženo plava,
pravo, ludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Mama, mnogo ste ozbiljni, malo uplašeni, jel? Pa gledam da vidim kako bijeli krug je. Visoki, da, da. Mnogo visoki. No, da, da, ali da me odliš. Sveđeno plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Ajde, dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi pravo. Neću smeđe, neću crno, šta ću kada volim plavo. Hvala Damjane, idemo dalje, Alen Bajdović. Ne verujem, ne verujem lepim ženama, Slavko Banjac, druga pesma. Slušamo ovo momke iz Sarajeva. Rekli smo karijera kao voditelja zagarantovana, što ne više kao pevača zbog glasa. Idemo dalje. Od uvek je oku lepa žena bila, kao što je suncu sjaj. Na početku mila, a na kraju uzdisaj. Na početku mila, a na kraju uzdisaj. Ne verujem lepim ženama, što je lepo to je prokleto. Ne verujem lepim ženama, a jedna je život. Ženama, što je lepo, to je prokleto. Ne verujem lepim ženama, a jedna je život moj. Da, rekli ste mi, popularno se narasla, Zvezda Grana su donale nešto. Malo je sad pretero sa nastupima, ali imaju naprijed zakazane nastupe. Da je znao za ovaj termin, sigurno ne bih kazao, nije mogao skazati. Ne verujem lepim ženama, što je lepo, to je prokleto. Ne verujem lepim ženama, a jedna je život moj. Ne verujem lepim ženama, što je lepo, to je prokleto. Ženama, a jedna je život moj. Da vidimo, 4, 3, 5, bravo, šest, pet, četiri, pet, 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 pet. Dakle, ujednačeni su ovi momci. A koji su to momci? Damjan Dimevski iz Skoplja. Dobro večer, nasite. Dobro večer, dobrodošao. Čestitamo ti novih pet glasova. Kako stvari stoje, morat će Varaž. To je. Tako, stoje stvari. Dobro. I jedno veliko dobroveče za Alema Bajrovića iz Sarajeva. Dobroveče. Dobroveče, Aleme. Kako si? Pa, ne volim da se žalim. Ja sam zadovoljan sad noćašnjim svojim nastupom. Da ne govorim šta mi se desilo. Stvarno nisam imao namjeru to da uradim, a nisam mogao da izbjegnem to. A šta je to? Mi uopće ne znamo o čemu ti pričaš. Pa, iskreno, radio sam 4 noći za redom, jutro sam došao kući u 5 sati, tako da nisam mogao te svirke da otkažem, jer... Davno zakazane i stvarno, i dao sam noća sve od sebe i ja sam prezadovoljan ovim glasovima i šta god bilo da i ispadnem i prođem, ja sam noćas sebi dušu ispunio. Ma ti si bio, bre, super, kako te grlo. I nas si ovo nije služilo, tebi svaka čast, bio si super. Super, da, Sanja, super. Izvini, samo molim, samo da kažem gledalcima, mi ovu emisiju snimamo... Bravo, bravo, hrabro. Vanredno, nedelja je u pitanju, znači nedelja uveče, a četvrtak, petak, subota, zaista svi su kandidati pevali, moram da priznam. I jednostavno i noća su pevali do ujutru. Ali dobro, dobro se držite, deco. Dobro, onda imate razumevanja. Šta znam, mislim, dobro je. Ovi koji su pevali, dobro je. Maru, izvoli. Ja sam dala prednost, mislim, prvo smatram da i kandidat 1 i kandidat 2 stvarno niste bile za 6 i za sledeći krug direktno pogotovo. Kandidat broj 1 je bio tačniji, bio precizniji, bio je svežiji. To je jedino što imam da kažem. Sveže, lepo. Jeste malo to nešto onako mladalački,
tamo vamo, ne znam sad koliko će to da bude dovoljno dobro za nadalje, o tome mislite ti i tvoj mentor, ali si bio dobar. Bajroviću, sve je jasno, svašta ti se nešto omaklo večeras, da te sada komentarišemo, sam si rekao da te grlo nije služilo, mislim da bi bilo bez veze i nezahvalno, jer svi znamo šta možeš, međutim, tvoja boja glasa jeste dobra i svi će reći imaš trava boju glasa, ali ja da imam takvu boju glasa, ja bi vežbala dok mi oči ne ispadnu da budem ono ne bolja 300%, 500, 700, 1000, kapiraš? Nikada ne bih dozvolila da mi glavni adut bude to što si visok, što si frajer, što imaš staravu boju glasa. Iskoristi to, razumeš? To mora da se nadogradi i nadograđuje, a imaš svu mogućnost za to. Pa vežba, Maro, vežbo je čovjek 4 dana, vidiš da je promukao. Znači, da. Pa ne, govorim generalno, znaš, ne za večeras, za život, za šta radit ćemo, god. Radit ćemo, samo ako prođe, ne, radit ćemo. Šta god, to je moj stav. Ali neverovatna stvar, dragi gledalci, da svi ovi kandidati koji se pojavljuju u Zvezdama Granda, da li došli do finala, da li došli do polufinala, trećeg, četvrtog, petog kruga, ali jednostavno, ko se pojavi na ovoj sceni, taj peva i sreda, i četvrtak, i petak, i subota, i nedelja. Jel čuješ, i mnogi Daniele? Su zbog dana, večerašnjeg snimanja i utkazali danas tezge. Dobro. Boski, izvoli. To pjevaju zato što... Ne čujem te, Boski. Pa ne sam ja kriv. Pa pala ti je. Pala mi je pala. Palo ti je. Pa oni pjevaju zato što su im veliki troškovi oko svega i onda daj šta daš. Svaki dan po 50 evra dosta. Idemo dalje. A šta će ja... Pa meni je malo više. Fino da znamo. O ciframa ne pričamo. Nije kulturno pričati o ciframa. Na ovo je morao da odgovorio. Meni je bilo to onako ugodno, nenametljivo. Prosto, prvi kandidat, prva pjesma, katastrofa. To stvarno, mislim, ispod časti. A zašto? Krenuti u osnovnoj intonaciji sa kojom si krenuo, onako agresivno, biti u falšu najviše, pa pola tona opet, pa opet falš najviše, pa opet tek si u četvrtoj ili trećoj varijanti negdje došao sebi. Prema tome, ova druga Željkova nije to bilo hrđavo, meni to bilo dobro. Bajrović zna se kako se pjeva, naravno, našte u Hotel Evropi, ovdje je tamo ono. A, dobro, ajde, pozdravi tamo. Jeli, Bajroviću, jesi radio ti sa Cecom? Kako ne? Jesi radio sa Cecom? Pa jesam, bio sam... Dva dana za redom, da smo radili, tako je, da. I odmah poslije toga... I kako je Ceca mentor? Odlično. A? Odlično. Pa Boriću, što se ti ne prijaviš malo kod Cece i ti ideš da vežbaš? Vežbamo mi, otko ti znaš da mi ne vežbamo. Pa ne, pa mislim, toliko je već navalio. Ne napreduje, Saša, pa ne čuje se nikad napreduje. Cece, ja snimamo duet ako te ko pita. Fino, lepo. Da. Izvoli, Snežana. Interesantno, Snežana je dala dvojici. Dobro, izvoli Snežana. Grupa Alzheimer. Izvinim, Snežana. Grupa Alzheimer. Ja sam dala dvojici da bi ovo bio baraž, jer smatram da su podjednako bili i dobri i podjednako su i falširali. Dobro. Tako da a bolji je bio Bajrović, brate, nemoj. Da je to neko moje mišljenje s tim što bi svakako pohvalila kandidata broj 1 na toj borbi, na toj želji, na tom trudu, ali je prva pesma stvarno bila onako, nije bilo dobro. Dobro. Ana? Damjane, ja moram da pohvalim izbor tvojih pesama za takmičenje. To činiš iz kruga u krug, sve bolje i bolje. Samo... Kad pevaš jednu himnu, ja bih rekla za pesmu Eleno Kerko da je to makedonska himna, to nikako ne sme da bude kafansko izvođenje, već svečan odnos prema toj pesmi i svečano da se peva. Ovdje smo večeras čuli malo nekih ukrasa i falširanja i tako dalje, ali svakako pohvaljujem izbor tvoje prve pesme. Dobro. Što se tebe, Aleme Bajroviću, tiče, pa i dalje ti je boja bolja... Bolja boja glasa od svega što si do sada pokazao. Ovo što ti je Mara rekla, potpuno je u pravu. Treba tu mnogo više da se radi. Mnogo više. I nemoj da budeš lenj. Radi što više.
Pa da, zato što je specifičan. On tako to, je. Pa to vidi u nema pola noći da neko zapeo, ovako ja bih rekao, ovo je Bajrović. Ja imam osjećaj, da, imam osjećaj da ti kažeš, ma to ću ja lako. Nije, nije uvek tako. Nije uvek tako. Anči, dobro. Promukao je, drugačije smo mi radili na probi, bio je promuku, sve. Ma nije promukao, kakvi promukao? Nije, ne, kao krava. Glas moj, ko kuća, brate, kad je, kaže, pa promukao, kad kaže dobroveče, on padne studiju. Pa nije, Popović u pravu je ceca, nemoj, brate, znao ja, sam ja. Pa jeste, dobro, da, dva zvesta mu je pa ne mislim ništa loše. Molio bi šlihtare, molio bi šlihtare da se ne mešaju. A nema razloga, ja sam Bajrovića volim više, nek se jedete. Dimerski. Mnogo sladak. Ja sam tvoj vedar, prelepe energije. I ti uvek ovde kad se pojaviš, znači ti imaš tu borbu, ti želiš, ti si tako nasmejan. Ali pevanje je tanušno. Znači, do ovde smo i nekako, ali kako ćemo nadalje, ne znam. Znači, tebi, ti si mlad momak i prosto ti fali vreme i iskustvo i sve, bit ćeš ti fantastičan. Ali, znači, čuje se u tom odnosu da je tvoje pevanje daleko tanje od Bajrovića, koji je iskusan i onako što bi se reklo prekaljen, ali ja baš čujem taj umor u tvom glasu, odnosno da ti ne možeš ni trilere, ni figure, ni finese da izvedeš kako ti hoćeš i ne možeš da vladaš glasom, nego se mučiš, zato što ti je grlo umorno. Ali ja bih te, Bajroviću, zamolila, ja znam da ti radiš non stop, ali kad imaš sledeći put takmičenje, otkazuj. Naravno. Znači moraš, baš upravo zbog poštovanja ovog takmičenja, ja znam da ti ovo poštuješ, i zbog Viki, više se neće desiti nedeljom da snimamo. Ovo je moralo da bude da imamo emisiju sledeću subotu, ali to se više neće desiti. Tako je, ali se čuje da je Bajrović, mislim, kvalitetniji pevač. Dobro, izvoli, Đole. Skip. To ima veze sa Popovićem, pošto će on odlučivati na kraju. Znači, Đole, sve pričaj. To sad, pošto je nedelja, sve što si rekao, to je u tvojim rukama. Ti si master of puppets. Da, on zna talijanski, ne zna engleski. Sad sam ga opsuo, onako, baš... Dobroveče, obojci. Dobroveče. Ja sam na ozbiljnim mukama. A ti si iz moje prve sezone dete kandidat broj 1, a ti si neko ko je bio u duploj sezoni gde sam se za sve vas vezao emotivno nenormalno. Ja, iz onoga što se zove moje iskustvo rada sa ovom dvojicom ljudi, mogu da kažem samo jedno, da su to ljudi koji su apsolutno spremni da idu dalje, po meni treba da idu dalje, treba da im se da šansa da dođu ovde i da to pokažu i rašaju kako treba. Žao mi je, Bajroviću, što si imao to, ali ja opet kažem, mislim da si ti za ovaj show program Bogom dana priča. Eto toliko. Dobro, hvala Mili. Dobro. Ja sam zadovoljan sa Damjanom. Mislim da je Damjan neko na koga produkcija računa. I moram da vam kažem jednu stvar. Svaki put, Damjan, mi pravimo tu jednu kombinaciju od tog nekog etno i teških pesama koje odabiremo i nekih popularnih. Damjan je svaki put do sada izveo fantastično, jeste uvek je to bilo 5 ili 6 glasova. Danas je imao grešku, što je meni jako žao, mislim, dobro živi, osim Snežane je glasao, ali meni jako žao, greška je bila u tome što mi kako su izašli na binu, Matrica kreće i on odmah kreće u pevanje. On bukvalno nije imao kada da se namesti na tu pesmu, ali kad se namestio, odigrao je poslije, ta pesma je jako teška, ima 3 modulacije koje on sve lepo ofarbo izneo celu tu pesmu do kraja. Ja, na primjer, da sedim tamo, ja bi prvo to nagradio i rekao bi, pa jebot, ovo je stvarno nešto što imamo u takmičenju. Druga pesma, Joksimović, tačno, lepo, živo. Ta kombinacija, mislim, je nešto što mi tražimo i svaka čast, Damjane, nisi dobio 6, ne znam zašto, ali to je okej. Ali ta pesma nije za poluton modulacije, veruj mi. Prvo, ta pesma se uopšte ne peva u modulacijama. Tako je. Mi kao Grand imamo fantastičnu matricu koju je Vladica uradio, koju si mogao da iskoristiš za njega, veruj mi, mnogo bolje bi bio, jer je ta matrica vrhunski urađena. Ali, Saša, moram da ti kažem jednu stvar. Ako je već modulacija jedna, je trebala da bude za ceo ton. Povukla ga je Grujevska. Samo na ceo ton. Povukla te Grujevska, tačno znam. Ne, samo ti kažem, nije me povukla Grujevska, nego Damjan i ono što je on pokazao do sada, znači, ja njemu moram da dam apsolutnu slobodu kad su u pitanju etne pesme. Znači, jel nije promašio do sada, evo koliko krugova, nijedan put nije promašio. Tako da je to nešto što mi treba da podržimo i ja mislim da Grand Produkcija na takvog kandidata računa i takako. Dobro. Ina Bajrović. Svetlana?
Pa ja nemam šta posebno da kažem, ja sam tek upoznala svog kandidata, čula sam ga na probi, malo smo eksperimentisali, tek ćemo da radimo ako prođe, što ja apsolutno očekujem. Večeras si ti meni bio super, u kakvom ti je stanju glas, jer ja sam čula da ti u prvoj pesmi dva puta puklo grlo, jer ti je preumorno, prirodno je. Ali ja sam prezadovoljna i sviđa mi se i tvoj nastup, sve mi se sviđa. Što se tiče kandidata broj 1, sve čestitke i obojici mnogo sreće u baražu. Sjajno, i pošto se i nama sve sviđa, onda sve to ponovo u baražu, ako se slažete. Potrudite se. Borime povege. Pa da, pa da se družimo još u ovoj sezoni. Tako je, tako. Nešto mi žao da bude kraj. Nema kraja. Nema kraja. Hvala, momci. Bili ste sjajni. Vidimo se, navijamo i naravno odmah idemo dalje. Očekuju nas neke jako lepe pesme. Čućete o kojim pesmama je reč. Riza Feratović i Hanna Džekverović. Riza, znate iz ove sezone, iz Gusinja, 24 godine, tetka i mama su ovde, dobrodošli. Bolje vas našli. Kod tima, u timu je kod Milija. Da. Nemam ja 18 godina, to je prva pesma Dina Merlina, koja nam donosi ovaj momak iz Gusinja, iz Crne Gore. Pripremao je, mama sa rukama u džepovima, šta da radi, nervoza, trema, razumem vas. Malo, malo da. Zatvori oči, zeleno oka, noćas opet igra, stari film. Ti si ta glavna uloga, a ja ne postojim, mene nema. I neka bude što biti mora, al bez suza i velikih riječi. Predugo gledah u sunce, kao da to ne zna opet će. Ali još bi s tvoji dlanova vode popio i kao nekada led otopio i ovom ljevicom te zaprosio, mala moja. Baš je nešto falš. Ali je zato prekasno. Četka nemam ja, milion sudbina, pa zar nije dovoljna ova jedna, tako bjedna. Hvala Rizo, čuli smo ga u prvoj pesmi. Idemo dalje, Hanna Džekverović, dobro poznato lice iz Zenice. Momak takmičar ima 29 godina, koji ima suprugu, ima sina od 16 mjeseci. Pa, jesmo. Znam kad ste bili u drugom stanju, dolazili. Mi smo, jesmo, podržavali smo ga. Da. Sad je u timu kod Đorđa Davida, 21. vijek, Tifa, prva pesma. Ja savršeno živim, savršeno lažim, imam sve što ima cijenu, srce svoje traži. Kome zove loše robe za tvoju dušu je dobro došao u 21. vijek. A gdje je ljubav, gdje ste je od moga oka sakrili? A gdje su ti kovači moje sreće, sad ste zaspali? Ja nisam teo tako da se rodim, ja nisam teo. Loše mi je, pravite me ponovo. Ja savršeno vidim u savršenom mraku, kad ponestene mi sunca daju ga na zlaku. Pune sobe loše robe za tvoju dušu je dobro došao u 21. vijek. Gdje je od Boga oka sakrili? A gdje su ti kovači?
akcije sada kako ko. I sad ovi stari kandidati imaju još teži zadatak jer ih pamte. Sećaju se i kad su bili dobri i loši. Tako da, maš sa dve oštrice, odnosu nove nove. A ovim novima je sad izazov da pobjede ove stare. Jes, samo mi imamo, ja mislim, veću tremu već on. Ozbiljno, on nema tremu, on čak zeva. Ne, on se smorio već. Dobro, hvala lepo Kanade, čuli smo ga u prvoj pesmi. Sada ponovo Rizo Feratović iz Gusinja. Druga pesma, Dino Merlin. Jel šta rajvo gdje je nekad bilo, jel se mome srcu učinilo, jel se šta promijenilo? Jel mi ljatska voda presušila, jel mi stara mati ozdravila, jel me draga ostavila? Da, jel Sarajevo gdje je nekad bilo, Merlin, za sada samo jedan glas Violete dala, za pred dva čekaju, naoštreni su, lestvice, podignuta peti krok, da. Mora više se preskoči. Sigurno. Kad u noći čujem ti korake i nekad mi liše na stope stare majke i lišće žuti, a ja ćutim, moja nisi, srce sluti. Jel mi stara mati ozdravila, jel me draga ostavila? Jel Sarajevo gdje je nekad bilo, jel se mome srcu učinilo? Jel mi ljatska voda presušila, jel me draga ostavila? Sada Violeta podelila svoje glasove, 1-1 što se tiče nje, iz oba kandidata, ponovo Kaleđek Verović. Teške boje. Opa. Majke, au, teške boje. O, ako te ovo ne rasani, teške boje, ne znam, prijatelju moj mladu, šta može da te rasani? Moje srce teško suzu pušta. I pupa sa smješkom. Ja ću pjevati, evo pjevam. Ja ne svjetlim, ja sjevam. Teške boje, njima ja samo boje. Još jedan glas, Cecin. Đorđe diriguje, daje komandu. Reci mi Bože, koje si boje kože? Bože daj kaži, to tebi da su laži. Ti znaš sve, tako bar govore, mora da je super gore. Kad se prozori rajam otvore, teške boje, Lutko! Ima ja samo boje, teške boje, dobre! Ima ja samo boje.
4-3, 4-3, 4-3, 4-4, 5-4, 6-4, 6-4. Kanan Džeferović odlazi direktno u šesti krug takmičenja. Kanade, sve je tu, i energija. I glas, nije se ništa promenilo, i dalje sjajan. Što se tiče pozicije 1, Rizo Feratović, Crna Gora, Gusinje, sa 4 glasa odlaziš u baraž. Rizo, slušamo te ponovo. Pjevat ćemo opet. Opet ćemo pjevati, nego šta ćemo, nego ćemo opet pjevati. Dobro, bravo, da čujem šta će kaže Viki, izvoli prva. Rizo, bilo je to dobro i ti si se trudio, ali prosto negde naiđeš na limit. Znači, ti želiš da izbaciš više, ali kao da ti je neko stavio limiter i neće više ništa da izađe od toga što ti imaš veću želju od svojih mogućnosti. Ali nije to bilo rđavo. A što se tiče Hanada, ti si ozbiljan pevač. Po mom mišljenju si ti kao da si profesionalac, kao da nisi neko ko se ovdje takmiči. I meni se mnogo sviđa kako ti radiš, kako ti to radiš i što se mene tiče, ti bi mogao odmah u finale. Đorđe, ja sam najiskreniji ovo rekla. Hvala ti, znači mi. Da. Ana? Momak broj 1, nekako me smorio taj tvoj repertoar. Te pesme koje si pevao večeras. Jeste, pokušavao si ti da to nadomestiš nekakvom energijom koju nisam razumela i koja nije dopirala do mene uopšte. Imaš 4 glasa, to je vrlo dobro. Što se tebe, Hanade, tiče, ovo je posljednji put da ti dajem glas. Zašto? Zato što te ni jednu pesmu nisam razumela ništa. Sve do ovog posljednjeg u teškim bojama, kad nije bilo onoliko matrice, pa sam mogla da te čujem. Znači, prva pesma, naročito, nerazumljivo, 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 molim te, samo to radi u buduće. Samo na tome radi da ipak to, ta tvoja energija, sve što imaš, divno se krećeš na sceni, sceničan si, odnosno umeš, opušten si, verujem ti, ali ovo ne mogu da svarim nikako, ovo nerazumljivi tekst. Da, iako meni u prvoj pesmi bio razumljiviji nego u drugoj, meni lično. Meni nije. Sad ne znam. Ne znam gde je Đole našao grupu Majke, ali... Majke. A mnogo je bolji bio drugi. Pevali su ovo. Mnogo je bolji bio drugi. Dobro. Prva pesma je sa mog albuma, prvog Miligrama. Ja tu grupu znam, to je Vinkovačka grupa. I nisi nešto ti se desilo od prošle godine. Ne znam šta, ti si Tifu i to. Nemoj ti da pričaš o njemu, čekaj, polako, samo moment. Ne, zato što je moja pesma, pa zbog toga. Koja je tvoja pesma? Prva, 21. vek. Znaš da mora uvek da se apostrofira kad je njegova pesma, da to sad pričamo jedno 5 minuta. Jesi ti napravio kada tako pesmu? E, onda tebi je lako, ti znaš pesmu, pa... Nego toliko poznajem tu pesmu da mi je Hanad, kojeg odlično poznajem i znam njegove mogućnosti, ili je bio bolestan ili nešto, ali nije to bio Hanad. Mislio sam da će raznese 20. Maro, ajde. Druga mi je top. A što se tiče kandidata, nešto, sve su hteli nešto svašta, i keci... Molim? I ništa. Htjeli su svašta i keci dvojka. I onda... Pogotovo dvojka u prvoj pesmi. Nije izašlo. Nije se dogodilo. U drugoj se dogodilo. I ovo je Ana u pravu da te nismo razumeli u prvoj. Kandidat broj 1. Rizo, ovo što je opet Viki rekla. Nešto, kao da si se malo i uplašio, da li ti je on dao neku žišku, neki boost, pa si krenuo dalje da goriš u drugoj pesmi. I onda tek tada nije krenulo na silu da izlazi to što bi ti možda izašlo da si došao fokusiran, bez ikakvog razmišljanja sa kime i protiv koga pevaš. Razumeš? Sorry. Dobro. Što se tiče Hanada, mi nismo sedeli u istom studiju, očigledno, uopšte. Meni je Hanad bio bolji u drugoj pesmi, prva. Ma, meni je Hanad bio dobro. Ne, meni je razumljiviji bio upravo dobro, drugu pesmu. Mislim, znam grupu, pa zbog dobro. Ceco. Ja imam potrebu da ovom dečku, tebi, kandidat 2, pružim ruku. Ja te ne poznajem, prvi put te čujem, prvi put te vidim, ti si strašan kandidat. Bravo, dečko. Druga pesma, odlična, scenski nastup, sve fenomenalno i pevaš, bravo. Oduševljena sam. Što se Rize tiče,
prva pesma Ne nikako. Ti znaš da si meni presimpatičan. Prva pesma Ne nikako, popravio si se u drugoj pesmi, ja sam ti dala glas, jer ja volim kako ti to izvodiš, tu tvoju emociju volim i presladak si, momak, i imaš mi lepu energiju. Kažem ti, simpatičan si mi privatno i znam kako već pevaš i dala sam ti glas jer mi je drago da prođeš, zaista. Eto. Dobro, Sneška. Rizo, jel imaš neki problem? Privatni ili nemam, ne? Nemam, nemaš. Rizo onda te je verovatno taj grč zbog ne, toga što... Snežana, izvini što... on je, mi smo promenili pre dva dana repertoar, ili je imao gnojnu anginu grla. Pa dobro, ja lepo... Problem, da. Tražili smo da promenimo, nismo uspeli, pa smo stavili da odmerili. Pratila snaga u glasu. Znaš zbog čega te to pitam? Jel se tačno vidi grč? Mi danas snimamo urgentni centar. Da, da. Mi koji se bavimo tim poslom... I zato sam dao dve od istog autora. Prepoznajemo to i negde se tačno vidi taj grč, ta neka bojazan, da li će, šta će, kako će. Pa onda si verovatno čuo da si bio intonativno nestabilan u prvoj, pa te to još sputalo i za drugu. Ali generalno znamo te, znamo da je ovo vreme virusa, ja sam te nagradila svojim glasom. Jel sam sigurna da ćeš ti u baražu već biti bolji, a ako prođeš onda i nadalje. Pevaj drugu pesmu. Da, što se tiče kandidata broj 2, meni je ta druga pesma bila malo nerazgovetna, kako već rekoše. Ono ostalo je, po mom nekom mišljenju, bilo savršeno. Čestitam te. Dobro, Boske. Pa meni su bili obojica fantastični, bratiš. Ja ne razumijem šta tu nije valjalo. Hvala. Počistim ovo. E, prvi kandidat, ti imaš jednu dobru stvar, imaš boju glasa koja izlazi, razumljivost teksta odlična, a ti faulovi koji su bili, sam si objasnio i dalje ne bih, znači kad ne ide grlo, bolje odustanite nego ovako da vam sudbinu kroji ovaj naš guru. Onda imajući to vidu bio i dobar. Pa bio, zato sam ja rekao da je on odličan bio. Zato peva od istog autora. Molim vas, mili, dajte malo. Što se tiče Hanada, moga Hanada, Hanade, sve je fantastično, ali mislim jednu stvar. Da si malo tonalitete natego, malo si mi potanjušan bio u odnosu na ono kako ti znaš da zakucaš i ne bih ponavljao u vezi, bez obzira na frazirung rokerski, ti si kompletan roker, bez obzira što nemaš naušnicu i minđuše ili već ono što prati styling jednog rokera, ali moraš malo, stvarno i za nas koji smo rokeri odrtaveli, da razumljivije, jer ne pratimo sve. Ja Popović i ja, Popović samo folira kako je rokera. Inače, voli harmoniku, to više od mene. Prema tome, bravo, bravo, bravo. Izbor ti je fantastičan. Ček, polako. Izbor ti je fantastičan. Znači, samo još malo mu ga daj. Jer si sve vrijeme ovde, ovako. I što je dobro, može i tako, ali malo. I još jedna primjedba, lijepo je ostaviti ovaj instrumental, ali si onda morao na kraju refrena zakucati da mi znamo da si ti otpjevao, da bi ti dali aplauz. A onda smo čekali, sad ćeš zakucati još jednom refren, ti ode. Eto, toliko. Da, dobro. Jedno pitanje za Hanada. Pošto evo, svi ti kažu da si roker pravi i dobro, to se i čuje i sve, da li bi ti kao roker, druže moj, obukao suknju kao tvoj mentor i izašao na scenu? A džeć, on može dimije. Čekaj. Što da ne? Molim? Roker rol dozvoljava, sve nema nekih pravila. Da, ja znam da dozvoljava, zato te i pitam. Da. E, burazeru, vidi šta ćeš sad. Đole, izvoli. Ovako, prvo bih se zahvalio na konstruktivnim kritikama, pre svega kad je Ana u pitanju, pa onda Mili, za prvu pesmu. To prihvatam ja kao svoju krivicu, jer ipak nam je falila još ta jedna, dve, da to utučemo kako treba. Kad je u pitanju druga pesma, tu nemam šta da pričam.
Bosanac, ja mu nisam dao da poentira na kraju, jer poslednji put kad je poentirao na kraju, konkretno od mene nije dobio glas, bio je kod Marije, jer je to bilo loše izvedeno. Otprilike negde sam se plašio da se to ne dogodi. Ali, zahvaljujem. Hvala produkciji Popoviću koji su ostvarili moju želju da ti dođeš kod mene ove godine i ja mislim da ćemo da vojujemo bitke skroz kako treba. Hvala puno. Hvala. Pa on je i prošlu sezonu mogao da dođe do finala, to je bila neka moja odluka u nekom krugu. Šta je to bilo? Četvrt finale, je li tako? Četvrt finale. Odličan pevač. Pravo ti kažem, i drago mi je što nisi prošao u finale, da te vidimo ponovo ovde i da ponovo čujemo tu tvoju ludačku interpretaciju. Mili, izvoli. Odlično oba kandidata i mislim da će sve biti bolje i bolje. Dobro, to je to. To je to. Uživali smo, to je ono što je sigurno. Rizo, ne daj se, drži se, ajde. Idemo ja. Idemo dalje, naravno. Hanade, hvala na svemu što si večeras priredio. Uživali smo i nećemo mnogo da menjamo. Uživat ćemo mi u nastavku emisije, vidjet ćete i zbog čega. Aleksandar Simić iz Mionice i Vlastimir Janković iz Draginja, Košavca. Aleksandar ima 21 godinu, peva uspomene, legenda, ovde su drugari, puta dva. Oni navijaju za njega i srce i duše, za svog drugara, znate se drugo, obojica sa njim. Da, 5-6 godina. A je, pa lepo. Slušali ste ga kako peva, živali? Naravno. Ajde, čujemo i mi. Ove ulice više neću da prolazim, i u sumrake više neću da dolazim, samo će ostati moji sopa tragovi, dok i njih novi sve umesto, dakle, postaje legenda lagano. Jer reakle već ljudi na njega, ovo što on kombinuje opersko pevanje i ovo sve. Pa da, svi je hvala. Hvala ga. Ima veliku podršku. Ima, jel? Da, u našem gradu. Samo će ostati moj isto hashtag. Dobro, hashtag, nema veze, idemo dalje. Iz Mionice se prebacujemo u Draginje kod Šapca. Dobro, poznato lice momka koji je bio nekoliko godina, Vlastimir Janković, 25 godina, imao sad u timu Snežana Đurišić. I bar vol pudela. Obešim pere. Ovde je tata. Me tuča krava čaje, mande te ave. Dobar je! Tu je me meram Sonaveja. Tu je me meram.
Peđa, malo je nabacio kilažu, malo bradica, čišljenje na ono kratki zadovoljeno, ono... Dobro, dobro, sazreo. Umeđu vremenu, evo, šta mi rekao ste vi, tata kaže, 25 godina napunio, tako? Da, da, da. Jel nastupa, peva, svira nešto? Pa peva, ide nekad u Beču, pomola. Pe ulica tečoravna, pe mlade asa ja, me prastava anglitute, te šumine ma. Haj, tu je me mera. Vlastimire i Barlo Pudela, Šabo Meramović, bila je njegova prva pesma. Sad ponovo Aleksandar Simić, a ovo je stvari obrada o Sole Mije, jel? Nešto drugačije. Da, o Sole Mije, tako smo vodili to da pevamo. I da nazdravimo. Sve može u Zvezdama Granda ako se dobro peva. I Šaban, i o Sole Mije, i teške boje, i... Kad posle kiše sunce se pojavi i zlatnim svetlom danova sjasivi i moje srce u tome niskom sjaju radošću novom kao da oživi. Sole Mio, ali zbog toga što mora da peva na jeziku koji je razumljiv, a njegov da je jezik, onda može da bude ova verzija. Mislim da mnogi ljudi ne znaju za ovu varijantu. Nisu čuli, a? Čuli smo ga, za sad ima glasove Snežan, to je Sane i Milija. A Vlastimir kreće s pesmom Nataša, Zvonka Demirović. Tako je. Je li ovo posebno neka Nataša ili samo onako, a? Pa to je to pesma. Ne znam, jer ima neku Natašu. Ajde tek ja, da li šude ja Nataša, ajde tek ja, da li šude ja Nataša, otu kraljica, a meka otu kralj. Hajde te kjela, tredi kjelo raj, od tu kraljica, a meka vam tu kralj. Hajde te kjela, tredi kjelo raj, duj, duj, šumi da tu moj štar, štar, pijam kakera. Hajde te kjela, Nataša, tu san mori kraljica, duj, duj, duj. Šumi da tu moj štar, štar, pijam kakera. Hajde tekela, Nataša, tu sam mori kraljica. Hajde tekela, da li šune ja Nataša. Dobro, ves
veselo, veselo. Kažeš pevao u Beču pa nekad, evo? Da, da. Dobro. Pa eto, mislim što se kaže, i on je izašao, što se kaže, na scenu bez obzira što nije došao do finala. Duj, duj, šumi datu moj, štar, štar, bija kakera, ajde tekela, Nataša, tu se mori kraljica. Duj, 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 šumi datu moj, štar, štar, bija kakera, ajde tekela, Nataša. Tu se mori kraljica, hajde tekela, da li šune ja Nataša. Da vidimo ono 3-2 za dvojku, za sada 4-4, 5-5-6. Šest, pet. Dakle, Simić, Aleksandar Simić odlazi direktno u šesti krug takmičenja. Momak iz Mionice koji je sve oduševio publiku, ne samo večeras, već i svakim svojim pojavljivanjem, i hvala ti na tome, kao i tvom mentoru Draganu Stojkoviću Bosancu. Bravo. Maro. Vlastimir Janković, večeras pet glasova. Ponovo ćemo te slušati u baražu. Tvoj mentor je Stežan Đurišić. Si li dobro, Vlastimire? Super. Osim što si promenio imidž, to ne možemo da ne primetimo, važno je da si dobro. Dobro je, super. Odlično. Kod koga si Vlastimire bio prošle godine? Kod Violete. Kod Violete? Ali sad si bolji, moram da priznam. Majke mi. Nekako mi je... žao mi je što nemam snimak. Razmišljao sam da li da spremim taj snimak iz 2011. godine, Smederevo, bio si na audiciji. I pre 11 godina, 14 godina, ne puni 15 imao. Sivi je onaj sako, je li tako? Tako je, bravo. Sve znam. Ali sad si izrastao u momka stvarno i dobar si, bez obzira što si dobio pet glasova. Evo, Mara Oča kaže. Ja sam da... Đule. Izvinjam se. Sorry. Mislim, ja moram da budem iskrena, ono do koske. Aleksandar Simić je ono mezimče moje od tuđih kandidata. Ja volim to kako ovaj mali komarac peva. Znači, sine, razvaljuješ i vidi. Ali to istovremeno znači dve stvari. Prva pesma. Malo ti je ufur, trebalo ti je malo vremena da dođeš sebi. Zašto ne znam? Da li zato što si namestio farbu na takvu kako ste se dogovorili? Druga pesma, sve okej, sve jasno, sve u redu. Dakle, to je jedna greščica. Druga stvar, nisam sigurna... Mislim, ja hoću, meni će se svideti, ali ne znam da li ovako sad može i šesti krug, i sedmi, i osmi, ja tako da udarim od majmona. Ne. Ne može. Ja nisam sigurna. Ja da. Znači, ja govorim u svoje ime. Ja da. Ja sam rekla u trećem da ti treba da ideš u finale. Samo, znači, na glas govorim ono što mislim. Okej? Okay? Za tvoje dobro. Sa druge strane, Maro, kandidatu broj... on je specifičan i jedinstven je kao takav. Da. Mislim, pa ne, oni ne treba da bude nešto. Gde bre, čovjek bre, prema bre. Evo ti na pesmi Eurovizije kod nas, šta, pobedila devojka koja je različita skroz od svih drugih. Tako je. I naravno, evo, da iskoristimo priliku da poželim u Konstrakti svu sreću. Da, čestitamo, da. Čestitamo na pobedu. Pridružujemo se, da. Sa druge strane. Si zdrava, si ti zdrava. Zdrava. Znači, umetnica mora da bude zdrava. Pa mora da bude zdrava. Biti. Pa sad. Tako da, Simiću, super si, misli o ovome što sam rekla. Dvojci sam dala glas, pevo si tačno, ali istom imam mišljenje. A to mišljenje glasi da si se malo pokvario, malo si mi se umorio, malo ti sporije izlaze ukrasi. Ne znam zašto, da li je možda danas samo tako, ili generalno čućeš snimak, sve ono sitno što je nekada ranije izlazilo, večeras nije. To je moje mišljenje. Pa možda ga nije slušao glas. Pogotovo u prvoj pesmi, da. Možda ga nije slušao glas večeras. Vlastimire, evo ja uzeh reč. Može. Šta ti radi, sestri? Ništa, kuće. Jesi udala? Jeste. Ima decu, jesi postao ujak? Pa čeka bebu. Čeka bebu, puno da pozdraviš Lidiju. Pričamo o Lidiji Janković koja je 2018. godine završila. Pa znaju gledalci, to su naši stari fanovi, gledalci koji nas prate iz godine u godinu. Pa si ti oženio? Jesam, da. Koliko imaš dece? Sad čekam drugo, još malo za nekih 20 dana. Drugo? Da. Tako je, samo nek se rađaju. Aleksandre, ma ti si divan. Hvala puno. Ja uživam dok te gledam.
na stranu to dok te slušam, ali dok te gledam, kako ti doživljavaš sve što pevaš, pevaš celim telom, iz prsta levog, prsta leve noge malog, izlačiš to nove, što je fascinantno. Ti tako sićušan, što reče Mara Komarac. Svaka čast. Zaista, volumen, mala krizica neka u drugoj pesmi na kraju je bila, ali nismo zamerili. I jako me zanima, da li ti studiraš solo pevanje? Pa prestao sam da studiram solo pevanje, ali svakako hoću da nastavim. Koliko si završio? Koliko godina? Druga godina. Na drugoj si napustio. Odlično. Molim te. Nastavi. To je dobro. Ispuni se i u tom, i u, na toj sceni. Hoću. Budi, da imaš u svom CV-u ovu klauzulu odavde, bio sam nekad takmičar Zvezde Granda. Eto. A pevaš na nekoj svetskoj sceni. Bićeš na televiziji, Ana, ne brini. Pevaš na svetskoj sceni, a nekad si pevao u Zvezdama Granda to što ti voliš. Dobro, da čujem šta kaže. A, evo, Mili, ajde. Pa njih skrati i to je to. Da. Pošteno. Mili, izvoli. Pa, gledaj, šalim. Aleksandre, ovo što ti izvodiš, to je za šov fantastično. I stvarno, ja uživam dok ti pevaš. Greškica vamo, tamo, nije važno. Ali, gledaj, ja iskreno bih volio, i to se odnosi, na primjer, na tvoj rad sa tvojim mentorom, ja bih volio da ti nađeš u ovom poslu neko svoje šire mesto. Znači, kako će dalje to da izgleda? Sad si otpevao i Sole Mio i pre toga si sve, baš si nas onako oplemenio sa svim tim pesmama, jer nismo navikli u šovu na to. Ali za dalje, ja bih tebe nekako formulisao da to bude, da proširiš taj repertoar, da vidimo nekog Aleksandra koji nije samo operski pevač, jer ne znam gde ćeš sad samo sa tim pevanjem. A ja ono što sam video na lajvovima, na Instagramu, ti možeš sve da pevaš. Tako da ja bi se tu malo proširio i potrudio, jer si ti stvarno jedna beskrajno simpatična, šarmantna osoba i umetnik, što se mene tiče. Hvala puno. Da. Što se tiče drugog kandidata, gledaj, lepo, okej, ali meni to nije bilo dovoljno sigurno. Znaš kako, ja često kad treba, pogotovo da dam šesti glas ili nešto, nekako razmišljam da li da to učinim i kad nisam siguran, ja poredim sa nekim kandidatom koji je bio sličan i koliko je on bio siguran, koliko je on bio prezentan. Naprimjer, imali smo, ja mislim, isto kod Viki prošle godine Selima, koji slično je to pevo, ali kad je izašao, nekako je to bilo baš čvrsto. Baš je dobar razlog. Jel se plaća dužina pričanja ili se ne plaća? Da produžimo i mi. Da znamo se da je da razumem. Ne, dužina ovisi o količini pametnih stvari koje izgovaraš. Mogu ja malo da... O količini samoljublja. Ja bih samo to napravio... Izvini, samo da završim. Ne, još nisi završio. Pa nisam završio. Ma jesi, ne znaš. Samo sam htio da završim. Ali na tome, jer imaš sve što treba. Na čemu da poradi, volim te, pošto ja radim s tim. Na sigurnosti, na kad te fraze, da to bude sigurno. Ovo je bilo tanko. Da bude sigurniji na ovome što je njegova vena, što je njegov... Evo, ja sam uporedio sa Selimom, zato što slični su kandidati, ovo je bilo slabije. Gde slični, Mili? Dobro, pa vama nije to. Ovo što peva, to peva stvarno i srce. To je to. Dobro, nedovoljno, dobro za glas. Eto, to sam hteo da mu dam sljedeći put glas. Ništa drugo. Pa kaži još nešto. Pa dobro da ostaje. Pa moram ili nešto kaže. Ja redko govorim, samo govorim kad nešto pametno imam da kažem. Samo pričaj, Mili, pričaj, ja uživam kad pričaj. Gledao se padaju u trans. Pa nisam ja, Marija i Ceca i to, znaš, to... Da, mi smo umetnica, ti nisi zdrav. A mi smo zdravi. Vi ste zdravi. Tako je, umetnica mora biti zdrava. A umetnik možda bude i lud. Tako je. Viki. Pa dobro, ja ću, mogu li malo da pokvarim žurku, da malo pomutim vodu, u smislu da se ja ne slažem sa mišljenjima večerašnjim mojih kolega. Sa večerašnjim mišljenjima mojih kolega. Aleksandre, ti jesi svima nama mezimče i to je sve lepo, ali ovde u žiriju, inače, dosadašnja praksa je bila kad nekog uhvate da hvale, oni ga hvale
Mislim, ono, a priori, kad je dobro i kad nije dobro i nema veze, to se sad onako malo nešto se dotakne, ali nema veze, to se hvali. A kad neko krenu da pljuju ili kad o nekom nemaju baš neko posebno mišljenje, onda se i to tako tera tim vozom, bez obzira da li je on bio dobar ili nije dobar. Aleksandre, ti si do sada u svim tvojim predstavljanjima bio fantastičan, ali večeras, po mom mišljenju, nisi. Nisam tela da na osnovu tvojih prethodnih rezultata da sada ja ne dam taj šesti glas, jer svakako mislim da apsolutno trebaš da ideš dalje. I po onome što si do sada pokazivao, bio si za finale, ali večeras to nije bilo na visini zadatka. Zašto? Zato što te možda previše ponelo, ali ti se previše dereš. Znači, solo pevanje nije dranje i ti to jako dobro znaš. Znači, i disanje kad koristiš, kad dišeš, ti znaš kako se diše i kako solo pevači dišu i kako koriste svoju tehniku, ti si ovde, ne znam šta ti je bilo, večera si se poneo i u prvoj pesmi mene glava zabolela. Inače, to znači, se uči, samo da mu kažem, inače, to se uči na akademiji bez diplome, znaš. Uči se i u srednjoj školi, a ne na akademiji. I u srednjoj školi i sa diplomom i bez diplome se uči kako da dišu i kako tehniku pevanja da iskoriste. Jesam li upravo, Aleksandra, ili nisam? Jes. E, u prvoj pesmi, znači, nije bilo, nemaš sredinu, nego ili si preglasan i to se dereš, znači, ono, dok nam glava ne pukne, ili si pretih, nema te nigde. Znači, nemaš neku nit kojom voziš. U O sole mio si hteo da sad mi popadamo svi ovde, ali to je zaista bilo do pucanja. Tako da molim te sledeći put povedi računa i nekako nađi neku sredinu, balans, uskladi to i izniveliši. Što se tiče Vlastimira, meni Vlastimir uopšte nije bio večeras slabiji od Aleksandra. Vlastimir je bio na visini svog zadatka i repertoar koji je večeras pevao jako dobro. Tako da, eto, to je moje mišljenje. Da, ono se, šalim se, ono na početku, Viki, što sam rekao, to sam onako više rekao, ajde malo da te nerviram. Da, da bi mene nerviralo i čaršao. Sale, mogu samo da pitam, da li Aleksandar ima, evo ja imam želju da ga čujem, kakav si ti bio sebi večeras? Kako si se ti osjećao i da li se više ili manje slažeš sa kritikama koje dobijaš? Predlozima, sugestijama, šta već? Ja uvek prihvatam kritike. Ali ne uvažavaš. Uvek prihvatam kritike i hvala, znači svaka kritika, tako da... Kakav si ti sebi bio večeras? To je moje pitanje. I zadovoljan. Ja za sebe sam uvek najbolji. Bravo. Tako je, majstore! Tako su odgovara! Upravo si izgubio glas. Šta je Marija šokirao? Šta sad treba da kaže, Maro? Čak si Mariju šokirao. Vidi šta radi komarac, majku ti. Da? Vidi ga, Aleksandar Sinić komarac. Znaš nešto sam to pitala? Zato što Viki priča Viki, ja ga gledam, ušla sam u direktnu zenicu oka. A on nešto. Šta ova priča? Izvini, Aleksandar, ne mislim bukvalo. I sad ovako se... Da, hoće li završiti? Da. Zato sam pitala i okej. Pa naviko je da ga svi samo hvali. Okej je da imaš to mišljenje, to je super i strava i samo da naravno to uvek bude opravdano. Izvini, Ceco, izvoli. Ceco, izvoli. Pa ja se apsolutno slažem sa Violetom, jer večera svi kandidati su imali po neki kiksić vokalno i verovatno će se i moje kolege složiti. Od svih smo očekivali bar za nijansu bolje, više, ali Nedelja, prokleta Nedelja, dalje do Nedelje, nemam pojma. U svakom slučaju, komentarisat ću prvo kandidata broj 2, tebe ne poznajem, prvi put te slušam. Imao si meni interesantan repertoar, doneo si to onako kako se i peva, uživala sam u tvojoj interpretaciji, dala sam ti glas. Što se Aleksandra tiče, večeras su se nekim izvođačima praštali, falševi, ulazi u pesme pogrešno, sve to govorilo se, pa to je kao tolerantno, nema veze, dali smo ti glas. A nekima se sekla glava zbog toga, nisi ti kriv zbog toga. Ali... Kome se sekla glava? Njemu smo praštali. Pa kad kažem sekla glava, mislim nisu dobijali kandidati glasove. To hoću ja kažem. A što se tebe tiče, Dušo, ti si me zimče, pa si me zimče, ali... Potrudi se, jer sam te slušala i u emisijama posle, kad gledamo emisiju, znaš da budeš
ili nizak ili visok, ali ti si atraktivan sam po sebi, što kaže Saša, ti si jedinstven, ali pošto već se baviš profesionalnom muzikom, obrazovan si muzički, povedi računa da baš budeš perfektan. A to da si sebi najbolji, to samopouzdanje samo može da ti bude plus. Srećno, bojci. Hvala. Đoli. Ja bih zamolio produkciju da ne bih pravio greške, to mi se već dešava u nekoj trećoj, četvrtoj emisiji, greške prema sebi, da nekako reše probleme s ovim gumama i menjačima, da se to nekako stavi napred, da mi između sebe vidimo šta se dešava. Ko je kako glasao, da. Zato što ja Kecu ne bih dao glas i tu ću se zaustaviti, pošto je njegovo samopouzdanje preogromno, sledeći put napraviš ovakve greške, od mene glas, no way. Znači, ne dam da me niko laže. Vrlo prosto i jednostavno. Kandidat broj 2, ti si meni bio okej i mislim da je tvoj problem bio strah u odnosu na kandidata broj 1 koji je bio nepotreban, jer po meni ti si bio tačni intonativ. Tako. Toliko. Odmah ti kažem, kandidat broj 2 nema nikakav strah, mislim, to ću ti reći. On je toliko dečko. Evo neka kaže. Evo neka kaže, ajde. Kaži. Ja mislim da je Đorđe u pravu, da je malo Vlastimir imao neku... Jel si imao tremu ili nisi? Jel si imao frku? Možda ja grešim. Predrasuda malo. Pa možda malo, nisam toliko, ali možda malo. Možda to malo je uticalo, ali... Eto, ne znam. Ne zna on šta sad da kaže, zna da si ti direktor cirkusa, da sam ja samo klovn, pa sad znaš to ne... E, ne mučite ih više, bre. Ajde, slažno sad. Meni je on bio, okej, dobro, Boski, izvoli. Nego šta nego da bio. Pa ja bih rekao jednu stvar. Ima ovde mesta za polemiku oko jednog kandidata koji je fantastičan. Oko jednog mog kandidata, ili on je sam sebi dovoljan već, koji peva specifično i koji se prvi pojavio u ovom šovu od kad sam ja, jedan takav profil koji se jednostavno nameće prije svega glasom, drugo svojim gestikuliranjem, kako donosi pesmu. Gestikuliranjem. I hvala. I treća stvar, da iz takvog malog čeljadeta fizički izlazi prelepa boja glasa, interpretacija i tako. Tačno je to da ti postavljaš u razmišljanju izazov da li da se nešto menja pravi. Ti možeš da menjaš i da probaš da praviš, ali ne dozvoli da uđeš u prosek. Jer svega toga ima mnogo, a ti si jedan, zadesio si se, tu si gde si i samo tuci. Tačno je to da treba za tebe. Vrlo teško se biraju pesme, vrlo teško se nameće repertoar, jer ti ne pevaš kao što pevaju u proseku svi ostali kandidati. Prema tome, mi se trudimo i još jednu stvar bih rekao, on je vrlo odgovoran, vrlo se trudi, vrlo vežba. E sad, ono što mu ja skrećem pažnju, mora priznati, možda je nekad i pretenciozno da ne bude greške, pa se potkrade. Ali u svakom slučaju, sine moj, bravo i ne boj se. Hvala puno. Bravo. Dobro, ja ću nešto da pitam žiri, da mi kaže. Isak Šabanović, prošle godine, šta je pevao? Isključivo rock'n'roll. Tako je. Đole, šta peva Hanad i prošle godine ovaj rock'n'roll? Nije pevao. Neka se, samo... Nije pevao Isaka. Dobro, čekaj, samo moment. Hajde da tvoj Hanad Džekverović, izvinjam se, Hanad, je li tako? Da. Nemoj da peva rock'n'roll. Daj da peva nešto drugo. Evo, obećavam. Pa ne, pa dobro, ja kažem, kao što njemu kažete, nemoj da pevaš tu vrstu muzike i nemoj tim glasom, nemoj ni Hana da peva rock and roll, neka peva nešto drugo, daj da čujemo, šta on to drugo zna? Ali ne, Isak je pevao i Džigonija, Isak je pevao i Džigonija, pa imali ste 90% pevao, ali Isak je 90% pevao rock and roll, i
to je to, nema tu šta. Ne. Sale, ja sam prva bila za to u prethodnoj emisiji, sam rekla jer je mom kandidatu rečeno, ajde promeni malo, gde je briljirala i dobija šestice od žirija, gde je rečeno, ajde da te čujem u nekom drugom svetlu. Ja kažem, ako šta, ako neko peva operu, ne zna peva pop, šta sad nije kvalitetan. Svako neka pliva u vodama koje mu odgovaraju, za koje je talentovan. Jasno. Apsolutno to podržam. Ja samo hoću jednu rečenicu da kažem. Jole, samo kažem. Pa šta je Selim Selimović prošle godine pevao? Samo mi dozvoli. Pevao je na maternjem jeziku sve ove pesme koje peva i... Tako je, ali mora da ostane u određenom kvalitetu i da donese nešto. Znači, ne može peva operu jedinstvene u tome i sad kako god opeva, to je pop. Pa šta je operu? Pa nije u kvalitetu bio. To nije opera. To je šlager koji je standard. Uopšte nije bilo, ali nije opera u zadovoljavajućem kvalitetu. Molim vas jednu stvar. Lepo je kad hoćete da mu budete, kako bi rekao, da budete roditelji dobronamerni, pa je on mezimče. Nije on mezimče. On je sebe nametnuo svojim kvalitetom i pevanjem, pa je postalo da je on između ostalog i drag. A vi, po savesti i po onom što čujete, režite. Ako je, rešili ako... smo, ali nije svaki ne put, reši, nego svaki reži. Dan. Znači, nije uzadovoljio večeras interpretaciju. Pa što si dala, Viki? Pa nemoj sebe uvaljivati. Upravo iz toga, ne, upravo iz tog razloga koji si ti sada rekao. Nema razloga. Znači, ima razloga. On je iznad po kvalitetu izbora programa, po repertoaru, po svemu je iznad svega. Niste, nikad se nije pevala ova pesma, nikad se nije pevala ništa iz kvalitetu. Pa može se pevati i ti možeš. Jedna rečenica. Jedna rečenica. Ima kandidata koji mogu da rade, ima kandidata koji ne mogu da se menjaju. Ja mislim za Aleksandra da može, jer sam ga čuo i zato sam to rekao. Dobro, to je... Dobro, ajde, čujem Snežanu. Dobro, dosta, ajde Snežanu. Svako treba da peva ono u čemu je najbolji, o čemu pričamo mi ovde, gubimo vreme bez veze. Pa mu vi dajte i nemojte dati glas. Aleksandre, čestitam ti. Hvala puno. Što se Vlastimira tiče, ponosna sam tobom. Večeras si zaista bio na visini svog zadatka. Ajde, imaš dva kandidata. Molim te da u baražu daš sve od sebe. Inače je vrlo vredan, dolazi redovno na probe, vrlo smo... Potrošili smo u stvari puno vremena dok smo pronašli ono u čemu se on zaista bravo, najbolje Snežo, kao pevač. Hvala. Ali od kad se oženio, pustio si stomak, pazi, to ne smeš da radiš. Javna ličnost i pevač. Znaš da devojčice kad dođe on vole da vide zgodno. Umetnica da mora biti mršava. A kakve devojčice, ako... on je završio s tim. Molim te, bori se u baražu i sa srećom. Ajde, hoću, hvala. To je to. Hvala, bolci, sve ste čuli. Simiću, čestitamo Aleksandre, odnosno Vlastimire, mi ponovo u baražu s drugom pesmom. To je to. Podsjetit ću vas ko su prijatelji emisije Zvezde Granda. Vitalisu Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve kao i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge biće lepe, lake i negovane. Tu su i Bioklinika, Kurkuma Forte, kapsula obogaćena vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu vam da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i da poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule, da zglobovi rade ko podmazani. Meridian Kladionica svakog dana poklanja preko 30.000 dinara bonusa dobrodošlice samo za gledaoce Zvezda Granda. Registrujte se uz promo kod ZG na sajtu Meridiana, gde vas čekaju najveće kvote, najbolje online slot igrice, kao i milionski jackpotovi. Pored toga, Meridian Kladionica će sponzorisati spot ovogodišnjem pobedniku takmičenja. Kao i prethodnih godina, sponzor emisije je kompanija Morovka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. Tu je i imunoglukan koji jača imunitet. Prirodan je. Dokazano efikasan u zaštiti od respiratornih infekcija. Sa imunoglukanom ste sigurni da deluje. Imunoglukan, sigurna zaštita od virusa za celu porodicu. NET TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. To je jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad gde god da se nalazite u svetu. Prijatelj je Jurasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. Jurasan Forte, sprečite da ne bude kasno.
prijatelji Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I za kraj Fast Energy koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče, dobar provodi zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom bez veštačkih konzervanasa. Fast Energy. Stefan Tomić iz Kraljeva i Nataša Vodeničar iz Pančeva. Stefan kreće prvi, 28 godina ima. Ovde su sestra od strica i sestra od kuće. Mislim, tako je. Rođena. Tako je, najrođenija. Najrođenija. Zdravko Čolić. Da. Prva pesma, Rijeka suzi, na njoj lađa. On je u timu kod Đorđe Davida, ali tako? Da. E, da vidimo ovo Kraljevčanina koji je nasmejan kako peva i kako je pripremio se. Plači dušo, kasno je, tvoj se rob umorio. Ovaj dečko mi mnogo simpatičan. Aha. Svatim sam sadom nekada, sve naše dane mjerio. Ne plači, ja nemam nade, ti nemaš stida. Nekada i toga bilo je, među ova četiri zida. Evo, oduševljene sestre, četiri glasa ima, kaže Bosanac, malo Stefane, odmakni mikrofon. Evo je Nataša Vodeničar iz Pančeva. Danas sam luda, Josipa Lisac, ovdje Natašina mama, dobrodošli. Kako ste vi, gospođo? Dobro, jel? Ona je timu kod Ane Bekuća, tako? Danas sam luda! Biću slatka, biću nježna, a sutra ću opet voljeti sve ljude, da ću opet sve sa druge, ne govori ništa više, ne, ne pričaj mi sve te priče, ne znam što bih, ne znam gdje sam, opasna sam, danas sam luda, ne znam što hoću, danas sam luda. Želim samo ću rasti rume, neke čudne stvari, punje mjesec zbrka u glavi, a sutra ću opet biti ona stara, malo tužna, ali snažna, biću opet ja uz tebe, voljeti ću opet tebe, biću tvoja, bit će bolje, samo pusti da prođe, danas sam luda, ne znam što hoću, danas sam luda, želim samoću, danas sam luda, ne znam.
kad bih znao da je sama, ne bih čekao ni tren. Jer iako nisam kraj nje, ja sam njen. Kad bih znao da je tužena zbog mene, nema sna. Kad bih znao da se pita gde sam ja. Miki Jevremović, kad bih znao da je sama. Druga pesma, Stefana Tomića, Momka iz Kraljeva. Jedna od tradicionalna pop muzike iz 70. godina prošlog veka. Ona negde sluša šapan, neke priče izmišljene. Ona ne zna da je sobom, odnela ide o mene. Njoj se možda sada dive, ili joj neko ljubav nudi. Možda plače ili se smeje, pevaju joj drugi ljudi. Kad bih znao da je sama, ne bih čekao ni tren. Jer iako nisam kraj nje, ja sam nje. Kad bih znao da je tužna, da zbog mene nema sna. Kad bih znao da se pita gde sam ja. Kad bih znao da je sama, ne bi čekao ni tren. Jer iako nisam kraj nje, ja sam njen. Kad bih znao da je tužna, da zbog mene nema sna. Kad bih znao da se pita gde sam ja. Ja bih drhteći od želje na put krenuo daleki. Ja bih pošao da je sretnem, a se bojim da je s nekim. Al da znam da još je sama, ne bi čekao ni tren. Jer iako nisam kraj nje, ja sam njen. Kad bih znao da je tužna, da zbog mene nema sna. Kad bih znao da se pita gde sam ja. Kad bih znao da je sama kao ja. Kad bih znao da je sama kao ja. Hvala, hvala. Idemo dalje. Da čujemo drugu pesmu, Nataša Radenića. Ajmo, Radoša! Znamo šta je ovo. Lepa Brena. Moja ćerka od pete godine. Šta je ovo? Tako rano zaspala, a zašto se napila? Celo pure popila, na čisto se opila. Da igramo, to, to, to je to, hajde da se volimo. To, to, to je to, ajmo svi da igramo. To, to, to je to, celu noć da pevamo. To, to, to je to, ajmo svi da igramo. To, to, to je to, hajde da se volimo. To, to, to je to, ajmo svi da igramo. To, to, to je to, celu noć da pevamo. Vidimo da ide direktno, gledamo šta je sa brojem 2, da li je to preostao broj glasova. Dakle, Stefan Tomić naći će se i u šestom krugu takmičenja emisije Zvezde Granda. Evo, iza mene već se dešavaju i prve čestitke, naravno pridružujemo se svemu tome, bravo za... I naravno Stefana i Đorđa, što se tiče Nataše Vodeničar, dobroveče, dobro nam došla, Nataša. Dobroveče.
Pozdrav svima. Večeras, evo, 4 glasa za tebe. Ti si Anina takmičarka. Dugo se nismo videli. Izgledaš sjajno. Hvala. Gde si, Nataša? Evo me. To što je s bojom glasa. Boske prvi, izvoli. Što ja prvi? A što da ne? Ceca, izvoli. Evo, mogu ja. Da. Ti si meni presimpatičan. Preenergičan, presimpatičan. Volim to tvoje vragolasto pevanje. Prosto pomeraš me i ne mogu da ostanem ravnodušna prema tebi, apsolutno. Super si. A što se druge takmičarke tiče, korektno, atraktivno. Eto, dobila si glas. Hvala, ne bih puno. Da dužim puno. Dobro, hvala. Boske. Prvi kandidat, ti napreduješ stvarno pjevački za neverovati. Hvala vam. Našto prva pjesma. Druga pjesma je kriv onaj koji ti je dao matricu sa dječijim glasićima, ali koji su toliko bili eksponirani da se ti jedva izborio i ne znam ko bi se još izborio. Ko horror film je. To je bila verovatno ženska neka intonacija, pa je prepakivano u mušku i to nije valjalo dve pare. Ali si ti... Što je s ovima, ljudi moji? Ovo se sve raspada u ovom grandu. Pa kao i ti. Ali si ti stvarno... odlično napreduješ i odličan si. A još jedna stvar. Nemoj praviti dinamiku sa ovim. Vidiš? To nemoj raditi. Kad god prineseš mikrofon direktno u ustima, tebi glas prosvetli, dobije se taj utisak sigurnosti i ljepote pjevanja tvoga. Bravo, momče. Hvala mnogo. Svaka čast i tebi i ovaj... Ajde, mentor, moram i njega pohvaliti. Hvala vam. Dobro, mentor nije znao, mi imamo mogućnost da skinemo vokale. Mogli smo da skinemo vokale i da dobiješ matricu bez vokale. Šteta je bila. Samo da su bar bili malo smanjeni. A ne, zato što je 2 tona spušteno ili podignuti gore. Podigli 2 tona. Dobro, Maro, izvoli. A što se tiče Nataše, složio bi se sa Cecom. Nataša, dobro je to, moglo je to mnogo bolje. Ali, pošto je ovaj moj pek s drugom pjesmom, ne bi bilo fair da ti nisam dao glas. Dobro, hvala. Dobro, molim. Maro. Kandidat broj 1, dobar, stvarno dobar. Ništa mi ne smeta, ništa me ne uznemirava i ništa me ne žulja, što je jako važno. Hvala najlepše. Nataša, pa znaš šta, ja imam osjećaj da se ti ovde takmičiš godinama i da godinama pevaš jednu istu pesmu. Ja godinama ovde slušam Lepu Brenu. Znači, ti samo pevaš Lepu Brenu. Čak si one prve mentorske sezone bila kod mene, tad se kao nešto malo i šaralo koliko si stigla, ni ne sećam se sada, ali stalno slušam neku Brenu. Ili Sitnije cile, ili Sanjam, ili Čuvala me mama, ili ovo, ili ono, znaš da znam sve. Ima li nešto drugo da se peva ovde osim Brene? Možda devojka voli Brenu. Pogotovo što ti se... Pa ko ne voli Brenu, aman, naravno. Pa pevala je ona od raznih. Ali pogotovo što... Ja govorim u svoje ime, moj utisak. Dakle, pogotovo što ti se sada ukazala prilika da dođeš u peti krug direktno, pazi u peti, i ti izađeš sa programom koji je, izvini, dosadan. Dosadan. Previše puta pevan. Maro, pa šta nju briga, ima 39 godine, 40 godine ide kod Džikević. Pa dobro, onda evo. Ona nastavlja dalje, nema šta, ona na ovoj sceni ide do života. Zašto da ide kod Žike, vidi kako izgleda. Pa evo i ona kako tako je. Pa ne, kažem, 40 godina je, 39 godina je naša granica, Zvezda Granda, ovo 40 godina je... Ali ima i kod Žike dosta žena koje jako atraktivno i lepo izgledaju. Ali ona će biti... Pa ne, ali kažem, po godinama nema šta. Ona je zagarantovana na ovoj sceni još. Što da ne? Ona će kod Žike biti puterica kakvi ima tamo. Tako je. A ja? Prekinite. Mlado. Dobro, dosta. Sneži, izvoli. Kandidat broj 1. Molim. Odlično, bravo, čestitam. Složila bi se sa Bosancem kad su u pitanju ovi prateći vokali, ali dobro, to smo raščistili. To smo raščistili. Svaka čas, nek ti je sa srećom dalje. Hvala najlepše. Što se tebe tiče, devojko, izgledaš ko milion dolara.
pusti ti ovo. I kod Žike mora ozbiljno da se peva, bez obzira na to koliko čovek ima godina, ali zaista bi mogla i morala, ukoliko prođeš dalje, ja verujem da hoćeš, da neke inovacije uradiš na sebi, slažem, kad je repertoar u pitanju. Ja ti želim zaista... Neki narodnjaki. Da, Na primer, nešto od Brene. Želim ti zaista svu sreću nadalje. Dobro, Mili. Stefane, ne, ti si toliko inspirativan kandidat. Znači, od prvog pojavljivanja do sada, meni je to najmanje što bih mogao da kažem fantastično. Ali gledaj, imate ozbiljan problem sa brzim pesmama. Ovo što vi radite, ono, crni sneg, totalni promašaj. Ova sad, totalni promašaj. Znači, koliko si u prvoj oplemenio pesmu, toliko druga je... Ne da nije za tebe, nego to je znači, žmureći ovako bi pogodio bi bolju pesmu i ti, Đorđe. Samo da su skinuti vokali sve. Ne. Uopšte, njega stavljati u taj kontekst nekog starinskih pesama, pa to može jednom u četiri kruga čisto da pokažeš šta možeš. Ali on je toliko jedan performer, toliko, taj glas je tako elastičan, elegantan, jak kada treba. Znači, Đole, neku Milijevu pesmu moraš da daš, da bi to bilo... Ne mislim na moje pesme, zna je Đorđe dobro o čemu pričam. Ova je pesma odlična, znači, vidi, Đorđe, ti se nisi ni rodio kad je ta pesma bila. A to je tvoje mišljenje, Saša Popujiću, ja imam svoje mišljenje, katastrofa je pesma za ovako kandidata. I katastrofa za šov. Tako da samo odabiju, jer, brate, dajte, dignite ga, ovaj osmeh danas... Eto, završio sam. Dobro, hvala ti. Dobro, izvoli, Đole. Što se ti pitaš, ti pričam? Viki. Jel treba i ja nešto? Za kraj, da. Pa jel nisi bila? Pa nisam. Oni su toliko pričali da si zaboravio više i ko je pričao. Sve to i seci. Pa ništa, ja ću kratko. Nataša, dala sam te glas jer sam pomislila u trenutku da nećeš imati tri, ne znam, nešto, meni baš to i nije bilo večeras na visini zadatka, onako kako smo navikli od tebe, ali eto, nadam se da ćeš biti bolja. Što se tiče Stefana, osim onih malih svemiraca koji su nešto radili iza tvog predivnog glasa, sve drugo je bilo fantastično. I vratio si tu ćubicu i jako si lepo obučen i stilizovan večeras. I sve mi je bilo odlično. Hvala najbolje. Đole, tiho tamo, molim Cecu i Mariju da se smire malo, molim vas. Ajde, pa dobro, ja znam, već ste u godinama, ajde. Ajde, Matore, sve. Hvala Dejanu Milićeviću koji tebe prati od početka do kraja, od kad si u ovom takmičenju, beskreno, deke, hvala. Hvala Bosancu koji je rekao jednu stvar za koju ću glavu da ti skinem. Znači, nema toga, to smo rekli još u startu, ljubavi, ne smemo to da radimo. Ti si mene faulirao sa crnim snegom, ovo što je Mili pomenuo, eto, ja sam tebe faulirao sa ovom matricom, pa smo sad 1-1. Stvarno nisam znao da to može da se uradi. I slažem se donekle sa Milijem kad je u pitanju druga pesma, ali odnekle mislim da je to nešto čega bi se kroz takmičenje trebalo setiti. Tako e sad, je. Ovo što je Mili rekao, mi imamo onu jednu sa početka pevačkih onog najvećeg, je li tako? Pa ćemo ovog puta, veruj mi, imati tu pesmu kao razmatranje da napravimo ozbiljno iznenađenje. Hvala ti na trudu i hvala ti što me slušaš. Hvala. Devojko, čestite. Ja osjećam potrebu da pohvalim Đorđ. Stvarno, sjajan izbor pesama, bez obzira šta tamo kažu. Meni se i Rijeka suza i Kad bih znao da je sama... Ko može to da otpeva, on može da otpeva sve. I tačka. Što se moje Nataše tiče, divno izgledaš večeras, frizura ti je fenomenalna, podmlađujete. Vesna, naša draga Vesna. Ima mesta ovim primetbama sa leve strane. Razmislit ćemo, ako prođeš, naravno, o novom repertoaru. I ja se slažem. Bila si divna. Hvala puno. Hvala. Stefane, zasluženo dalje. Sad samo pametno i mudro navijamo. Nataša, tebe slušamo u drugoj pesmi, jer to Brena jeste. Ništa, onda još jednom Nataša Vodenčar u ulozi Brene u Baražu. Preostaje još jedan par, da vidimo ko je to. Thank you.
Melika Imširović i Sanela Marković. Melika dolazi iz Gradačca iz Bosne i Hercegovine, ima 18 godina. U timu je Marije Šerifović. Peva pesmu Cecel Žnatović, pustite me da ga vidim. Prva pesma. Melika ovoga puta je došla sama. Bar nema za sada ovde nikakve pratnje. Ranije tu bio momak, vjerojatno je sad bio sprečen. I devojka se bori za svoje mesto pod zvezdama. Zvezda Granda čeka šesti krug. On je bio ljubav moja, prva suza što je pala, taj samo smeh na dnu duše, za sam život zaključala. Taj samo smeh na dnu duše, za sam život zaključala. Se naježila kao Trae Young iz Atlante. Pokaže da je hladno. Kaže, pogodila je pesmu, zaigrala žena. I ona i Đorđe i Snežana su za sada dali glasove za Meliku u prvoj pesmi. Pustite me da ga vidim. Tu bilo Povenčić, ali je odlično, to je bilo tri glasa. Idemo dalje. Sanela Marković, znate devojku iz ranijih sezona, iz Lajkovca, ima 20 godina, sad je u timu kod Cece. Ona je u decembru napravila 20, znači tu je život pred njom, karijera. Pred njom, tako. Malo peva, nastupa, nešto radi. Da, ima posla, baš. Ima, a? Zahvaljujući normalno. Kome? Ne meni, nego da je zubak vrata. Normalno. Ko nekad u osam, želim snovi da za mene dan. Korak da ti čujem, pa da sunce uze u moj san. Želim opet da mi priđeš ti, da još jednom samo osjetim taj dah ljubavi. Opet bih te otela od ljudi vremena, od ljudi vremena. Noći s tobom provela, ne bih ti odolela, eto to. Jedan glas Violete, Bosanac kao njen bivši mentor još nije dao glas ni za Meliku, ni za Sanelu. Idemo dalje, ponovo Melika Imširović, jedna od novih pesama naše finalistkinje Zorane Mićanović, Sikter.
Evo ga, odmah kreće Mili. Tu je i Viki. Kaže, Đođe David, razmišljaš je, razmišljaš? Kako bi da ima ovo lepo lice u oblaku dima? Vidim da me gledaš, a ja čaš odigla. Ti bi noćas da za tebe igram. Evo sijam kao suvo zlato, da partijam hoću epar za to. Da ti budem kao to na ranu, jer ja imam samo jednu manu. Druge ti se nude, i sve što ti bude zima nek ti bude. A ja luda mala, sve pare za taksi na muziku sam dala. Sikr, sikr, baj, baj, sikr, sikr, baj, baj. Čak i kada nisam trezna. O, viš ti ovde šta je. Na veselo idu, jel? Evo ga, Dragan Stojković daje glas za Miliku. Ako hoćete da vidite kako izgleda kad padne u sevdak, Mili i Viki izgleda ovako. Ti se nude, i sve što ti bude zima nek ti bude. A ja luda mala, sve pare za taksi na muziku sam dala. Sikr, sikr, baj, baj, sikr, sikr, baj, baj. Drugome sam verna. Sikr, sikr, baj, baj, sikr, sikr, baj, baj. Šok je kada nisam trezna. Hvala Milika, 6 glasova obezbedila za sada. Valja, neće niko povlačiti glasove. Sada ponovo Stanela Marković iz Lajkovca. Gypsy Lambada, ovo je Snežana Ivanović. Još jedna brza pesma koju je ona pripremila sa Ceci. Hoću da ti ljubav u očima sja, da me želiš isto koliko tebe ja. Hoću da ti ljubav u očima sja, da me želiš isto koliko tebe ja. Glasom među vremenu? Tri. Tri. Dobro imam što kraja pesme. Sigurnije je sad, ono, ranijih godina, sjećam se kako i stajala i gledala, pa napeto, pa frka. Sad već to nekako dobija. Sigurnije. Da. Zato i govorim ovim mlađim kandidatima kad imaju 16-17. Frka je. Norma. Opa, vrelo je, vrelo u studiju. Da. Ako me voliš, ljubav moju traži. Ako me voliš, ljubav mi pokaži. Nemoj od mene kriti, nemoj me mučiti. Šef Četiri, bivši mentor i Mili nisu dali glasove. Jedinica, odnosno Melika Imširović, odlazi u šesti krug takmičenja. Čestitamo na tome. I sa druge strane imamo 4 glasa za dragu nam Sanelu Marković iz Lajkovca. Dobroveče, dobrodošla u takmičenje. Dobroveče, bolje vas našla. Kako se osjećaš na sceni posle eto, jedne duže pauze? Pa eto, ja sam opet na neki način i bila tu uvek, kao da nisam nikad ni, nema ni otišla, osjećaj. Ali... Je li bilo ajte, lakše večeras? Drago mi je da sam ponovo ovdje. Epo, nešto mi je vruće postalo sad ove druge pesmi, morala sam da skinem ovaj sako. Dobro, sve je to bilo spontano i lepo, u svakom slučaju tebe slušamo u baražu ponovo. Da, dobro. Ali interesanta stvar, ovo što sam primetio, i jedna i druga takmičarka pevale su Cecine pesme. Šta, pustite me da ga vidim. I ko nekad u 8. Bravo, Mili. Što da ne? Mili ve pesme, le? Ja sam bio mali tada još. Aha, da. Znači, znači to nisu tvoje pesme. Pa bio sam mali. To su pesme od nekog malog Milija. Pa,
To je, ja bih bio srećan da sam ja mogao da preuzem cecu posle ovakih pesama. Ali ti si, evo, bla, vidi, bla, bla, nasledio, bla, ajde, nasledio, da, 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 da. Boga mi, pa kakvi hitovi, ljudi moji. Ne, ne, ti si u toj situaciji bio, ti si u toj situaciji bio sretno zaljubljen čovek, pa nisi obratio pažnju na cecu, a Mili, kao dečko koji je počeo se razvija, se nesretno u cecu zaljubio i to traje do dan danas. Tako da. Nesretno. Gledaj, s obzirom da sve tvoje teorije imaju samo jednu stranu medalje, ja zaključujem da istina. Ja zaključujem da ti imaš pola mozga sam. A to se zove istina, tako da je mogu kad sam već dobio reč. Ne može, hoću Milija prvog da čujem. Ovo se pretvorilo u skupštinu. Ajmo o kandidatima, ljudi. Ajmo. Tako je. Tako je. Meliha, gledaj, fantastična boja glasa, fantastična snaga i fantastične godine da radiš na sebi, na toj brzini, ti možeš biti neverovatan izvođač. Hvala puno srce. Tako je, drugi nije dovoljno mi bilo za dalje. Dobro. Za moj glas. Ajde onda i Boskite da čujem. Vas dvojica niste dali kandidatkinje broj 2. Kandidatkinja broj 2 je bila prošle godine kod tebe, tako? Jest. Da. Nešto mi je bolje ove godine, ali ajde. Pa jest. Nisam dao ni glas. Što se tiče prve kandidatkinje, ja ti čestitam stvarno na prvoj pjesmi, jer ja znam, tad je ceca već krenula uzlaznom putanjom i ti si to stvarno, sem na jednom mjestu je malo glasić pukao, ali nije to. A drugu pjesmu si otpjevala, ne može biti bolje. Hvala puno srce, zaista. Ne može biti bolje i bravo i tako se... Pjeva u Bosni. Ma jašta bona. Što se tiče Sanele, Sanela, mislim da malo se prisjetiš šta smo pričali, malo pazim na i tako dalje. Nije ovo sve uživancija za stolom. Poslušaj malo možda mentora koji će ti to malo približiti, malo zaokružiti. Znaš da smo sve tražili, daj da bude puno, daj da bude. Inače si muzikalna i ovo je samo jedan pozitivan pristup daljoj tvojoj karijeri ovdje. Dobro, Viki. Ja ću prvo početi od Sanele. Ja sasvim suprotno mislim od Bosanca. Toliko sam pozitivno iznenađena večeras. Mislim da si ti toliko napredovala. Da, ja sam pre nego što si krenula da pevaš, mislila sam da će ovo biti neravnopravna borba, jer znam ko je Meliha već kako peva i kad sam čula, ajde mogu i paralelno, znači kad si Meliha krenula cecinu pesmu, ja sam ti posle trećeg stiha već dala glas, apsolutno zasluženo, ti takve trilere imaš, ti tako to pevaš da ja dugo to ovde u takmičenju nisam čula, bravo. Bravo. Hvala puno. Ja sam se sva naježila dok spevala tu prvu pesmu, a drugu također. Ništa nema, ne da nemam zamerku, nego sve pohvale. Bravo. Hvala srce. Tako da, pre nego što je Sanela krenula, mislila sam da će biti neravnopravna borba, ali Sanela, ti si me razuverila. Bila si fantastična večeras i ovo je, po mom mišljenju, jedno od tvojih najboljih pojavljivanja. Puno si napredovala, bravo za tvoje mentore, za tvoj tim koji su s tobom uradili nešto, ne znam šta, ali ovo bilo jako dobro. Hvala puno. Jole, kandidatkinja broj 2, bit ću hrabar da kažem, iako to nije moj teren, da je po meni ovo tvoje najbolje pojavljivanje u Zvezdama Grande. Za mene lično. I iznenađen sam, jer sam od tebe očekivao da ćeš opet onako biti kao do sada poluizduvana, polunezainteresovana, kao ajde da odradim i ovu priču. Ama imala si mi života ovoga puta i beskreno ti hvala na tome. Drugačije pevaš, drugačije izgledaš, drugačiju energiju emituješ. Kandidatkinja broj 1. Imaš ozbiljnog mentora. Tajni život biljaka ili tajni život kišne gliste, ti bi mogla napišeš jedan traktat, knjigu o tome. Svaka čast na razmišljenju. Šta god da otpevaš, prijemi. Kako god na sceni da se ponašaš, za mene si ti unikat i to će, čini mi se, tako ostati do finala. Aj, čao. Hvala puno srce. Snežka? Meliha, tako si otpevala prvu pesmu da druge nisi ni morala da pevaš, što se mene tiče. Pokazala si da si kreativna sa svojih 18 godina, dodajući nekakve ukrase kojih ceca nema u svojim interpretaciji u toj pesmi. Zaista mislim da će od tebe biti vrsna pevačica i čestitam ti na tome i tebi i tvoj mentoru. Što se tiče Sanele,
prva pesma nije bila dobra, ali u drugoj pesmi sam uživala i slušajući i gledajući te. I nisam mogla da odolim, odnosno da ti ne dam glas. Želim ti svu sreću u baražu. Hvala vam za... Dobro. Nisam stigla se zahvalim Đorđu, evo, sada se zahvaljujem. Dobro, Ana. Meliha, divno si pevala i divna si devojka, lepo obučena, imaš neki taj otmeni stav koji si upotpunila tom seksi haljinom, a opet nije vulgarno. Mnogo mi se sviđa to što si obukla večeras. Hvala vam puno, zahvaljujem se Hani Olajić na haljini. Ej, ja je puno pozdravljam i zaista je večeras briljirala, a i ti si to iznela. Umetnica mora biti lepa. Tako je, i zdrava, i zdrava. I zdrava. Sanela ili Sanela, ne znam kako se. Sanela se kaže u Bosni, a Sanela se, mislim, kaže ovde kod nas. Sanela, draga, jesi u prvoj pesmi bila dobra. U drugoj sam primetila mnogo nedovršenih ukrasa. Šta to znači? Nisi otpevala onaj završni ton u ukrasu, pa skoro celu pesmu. Ti i Snežana se totalno razlikuje tu. Nije te nešto slušao glas, to sam primetila. Iako sam ti dala glas, jer mi se dopadaš kao kandidat, volim što pevaš narodnjake i uvek ću za tebe glasati. Dobro, Maro. Meliha, uopšte nemoj da te deprimiraju one dve mole greščice što ukras nije izašao, to glasnice su se malo prelepile od želje, ali to je potpuno nevažno. Sve ostalo je bilo savršeno, veruj mi, savršeno, perfektno, to su i kolege čule. Bravo, care, bravo, care, idemo dalje. Hvala, Maro. Ceco? Pa što da kažem, Sanela, zašto se ja ne čujem? Ona je isključila, da. Da, bravo, bravo, Marija, bravo, bravo. Ja želim da kažem da sam ja Sanelu videla prošle nedelje prvi put u životu i čula je kako peva i pokušale smo neke greškice da ispravljamo brzinom svetlosti. Što smo uspele? Uspele smo. Meni je drago da su neke moje kolege primetile tvoj pomak. Ti si jedno preslatko, prefino i vaspitano dete i zadovoljstvo mi je da radim sa tobom. Želim ti svu sreću u baražu. A što se one lepotice tiče, ti si sjajan pevač i prosto čujem da si slušala moje live pevanje, to tačno čujem po frazama koje si ispevavala, jer to nije na originalu, nego samo kad ja uživo izvodim tu pesmu i drago mi je da si to slušala i večeras si zaista bila sjajna. Sanela, I love you. Hvala od srca. Meliha, zaista si pokupila sve najbolje komentare, pridružujemo se i mnogo nam je drago što ćemo se družiti u nastavku. Takođe. Svakako, fenomenalno izgledaš. Hvala. Sanela, uživali smo što si tu sa nama, postoji šansa da ostaneš i ti u igri. Potrudi se u baražu. Hoću. Hvala, devojke, bile ste sjajne, zbog vas si je zaista posebno... Ej, samo, izvinjavam se, Sanja, samo da Sanela kaže koju će pesmu pevati u baražu. Može, peva i... Prvu! Pa čula sam kako peva, peva prvu, moj lajk. Tako je. Hvala. Hvala puno svima još jednom. Hvala. Ja ne znam šta se dešava, zemlja je tako daleka, ali nemam strah od letenja, jer nisam sama. Čovek sa srca dva, verujte to sam ja, više ne volim, što se ljubav, ma što se ljubav ima s tim, kad te više ne volim, kad te više ne volim. Drska ženo plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo. Ajde dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo. Drska ženo plava, poludela mi glava, udaraš u grudi bravo. Ne verujem lepim ženama, što je lepo to je prokleto. Ne verujem lepim ženama, a jedna je život moj. Ja Sarajevo gdje je nekad bilo, ili se mome srcu učinilo, jel
vaša, tu sam mori kraljica. Pa da sunce uđe u moj stan. Evo i čuli smo baraž prve emisije, petog, druga. Evo Vojača kaže ko je prošao i možda neke statističke podatke. Jeste, jeste Saš. Evo njih sedmoro je prošlo. Gledajući statistički, četvoro je prošlo iz onih starih emisije. Znači od prošle godine troje novih. Ako gledamo po polu, šestorica muškaraca je prošlo i samo jedna devojka. Ako gledamo po državama, njih četvoro iz Srbije, jedno iz Crne Gore i dvoje iz Bosne i Hercegovine. Evo da kažemo imena. Novica Bulatović, 30 godina, Podgorica, Crna Gora. Aleksandar Popović, 28 godina, Niš. Miloš Kovačić, 24 godine, Temerin, Srbija. Karadžek Verović, 29 godina, Zenica, Bosna i Hercegovina. Aleksandar Simić, 21 godina, Mionica, Srbija. Stefan Tomić, 28 godina, Kraljevo. I Melika Imširović, 18 godina, Gradačac, Bosna i Hercegovina. Dobro, idemo po našem poznatom sistemu. Neka izađe kandidatkinja broj 1. Bojo, pomozi samo sa stolicom. Hoću, nemam te. I broj 7, neka dođe. On može sam. Ajmo, jedan ide dalje, kandidat jedan ispada. Prema tome, ajmo. Ovde imamo jednog starog i jednog novog kandidata. Iako Kostova, ona je... Jesi ti takmičila ranije u Zvezdama Grada ili samo u Zvezdicama? Neki novi klinci? Ne, samo po nekoj novi klinci. Dobro. To su brojevi. 7 i 1. Jedan ispada, jedan ide dalje. Dalje ide kandidat. Kandidat pod rednim brojem. Kandidat pod rednim brojem 1! Evo, može kratko, čestitamo. Благодарам много на сите. Јас сум Драгана Костова, имам 16 години и доѓам од Струмица, Македонија. Посебна благодарност испраќам до мојата менторка Мари. Навијамо, дружимо ајмо се у шестом мене. Кругу. Дођи вам, слободно, ајте. Добро, нека изаѓу кандидати 2 и 6. Кандидати 2 и 6, један иде даље, један испада. Кандидати 2 и 6, један испада. Ево га овај из Гусиња. Evo ga ovaj Bosanac, odakle ono beše? Kakanje. Kakanje. Kakanje, Gusinje. To su kandidati pod brojevima, da vidimo, 2 i 6. Dalje ide kandidat pod rednim brojem, redni broj 2. Čestitamo. Hvala puno. Zovem se Almir Gačić, imam 25 godina i dolazim iz Kaknja, Bosna i Hercegovina. I želim da se zahvalim svom mentoru na predanosti i radu. Samo napred, bravo. Daj mi taj broj i stani tamo. Evo ako, evo, ja sam ti. Prošao je kandidat pod rednim brojem 2. Da se zahvalim mom mentoru. Kako ćeš da ispadneš u sledećem krugu, drži ovo. Vidi, ovo još nisam video. Kandidat pod rednim brojem 2. Vem ti. Ja bi bre pojao i stolicu i taj broj i sve. Ali dobro, nema veze, ajde. Pa takve emocije, šta da radi? Da. Kriven je, dobro. Ni Kostova nije bila bolja, ajde. Pa mlada je, dobro, u školu još. Ajde. Neka dođe... Neka dođu... Ajde, 9 i 8. Ajde, dve devojke. Oni su se takmičale, 9 i 8. Nataša i Zanela. Jedna ispada, jedna ide. Dalje? Da. 9 i 8. Dalje ide kandidat sa rednim brojem 9. Sanelo, čestitam.
Moramo, ajmo samo kratko, za kraj. Hvala puno. Evo ja bih također se zahvalim svom mentoru, Ceca Tim, koja nažalost nije tu. Dobro, vežbamo, idemo da... Tu je, također, tu je Ceca, nego žiriju. Otišla do toaleta, ona od straha ne može da gleda ovaj baraž, to je to. Da. Finiš Sanela, emisije ajde. Svakako vrlo ideš neizvestan. Ideš na onu stranu tamo. I vas trojica, ajde ovde. Od ove trojice dvojica prolaze, jedan ispada. Ajde, kažemo prvo koji prolazi. Znači, imamo kandidate 5, 4 i 3. Imamo dva Bosanca i jednog Makedonca. Jel' tako? Da. Takav, kaže Makedonac, takav. A, taka, taka. Dobro, dalje ide kandidat pod rednim brojem 3. To je bio samo slow motion, bravo. Hvala lijepo, ljudi. Moje ime je Saša Žderić, imam 19 godina i želim da se zahvalim Ceci i Ivani. Hvala puno, hvala još jednom. Hvala tebi. Ej, dođi vam, Ceci. Možeš i kod tvoje. 5 i 4. Dobro, moram da kažem da ja to nasumično ovako ih prozivam, što ne znači da zadnji koji prođe, da je on bio najslabiji, možda bio najbolji, ali to ćemo videti u sledećim krugovima. 4, 5, dalje ide kandidat pod rednim brojem 5! Gusto. Divevskom, naravno da se zahvalimo, a tebi, Aleme, da čestitamo, pa sledeći put u pamet. Hvala puno, moje ime je Alem Bajrović, imam 27 godina i dolazim iz Sarajeva. Hvala još jednom svima. Ma sve znamo, samo napred, ajde. Samo da pričam. Da, otvorili smo ovaj peti krug, videli ste šta možete da očekujete i od narednih emisija. Mislim, možda ste videli, možda ni mi nismo sigurni šta nas to očekuje za recimo dve subote. Da, to se nikad ne zna, samo znamo da tražimo najboljeg, to jest najbolju, pa sad ko to bude bio. Ali čini mi se da se već polako formira slika nekih kad budu prošle emisije sa starim kandidatima. Tako je, ali vrlo, vrlo zanimljivo. To je ono što je zapravo suština svega ovoga i ovog show programa. Na samom kraju da se zahvalimo našim vernim prijateljima. Evo ja ću iskoristiti priliku da se zahvalim Husi Čobiću večeras za ovu haljinu unikatnu. Isto tako hvala frizerskom salonu Mr. X kao i našoj Vesni. Što se mene tiče, Navigare je vrhunski muški brend garderobe, a Diopta vam popravlja pogled na svet. I danju i noću, i po svetlo, i za čitanje, i za daljinu i blizinu, a tu su i naši ostali prijatelji. Vitalis Overangel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve kao i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge biće lepe, lake i negovane. A tu su i Bioklinika Kurkuma Forte kapsule bogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade kao podmazani. Sa nama je Meridian kladionica koja svakog dana poklanja preko 30.000 dinara bonusa dobrodošlice samo za gledaoce Zvezda Granda. Registrujte se uz promo kod ZG na sajtu Meridiana gde vas čekaju najveće kvote, najbolje online slot igrice i milionski jackpotovi. Pored toga, Meridian kladionica će sponzorisati spot ovogodišnjem pobedniku. Kao i prethodnih godina, sponsor i prijatelj Zvezda Granda je kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafica i wafer napolitanke pomožu našim takmičarima da pobede tremu i puste glas. Tu je i imunoglukan koji jača imunitet. Prirodan je dokazano efikasan u zaštiti od respiratornih infekcija. Sa imunoglukanom ste sigurni da deluje. Imunoglukan, sigurna zaštita od virusa za celu porodicu. Net TV Plus, za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Urasan Forte. Preparat od semena bundeve obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte sprečite da ne bude kasno.
Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno otklanjaju bol i poboljšavaju brzavu cirkulaciju. I Fast Energy, koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom, bez veštačkih konzervanasa. Fast Energy. E, ajmo mi Fast na laku noć, pa da se vidimo za 7 dana. Laku noć, prijatno!